Nema ni muzike, nema ničeg. Jeste upalio? Yes. I fru fru, pozdrav veliki za sve vas koji ste sada u emisiji Kralj Elite. Švedska, od Tare, pozdrav za Taru i za Švedsku, pozdrav Mali Princ. Antonija, pozdrav. Maja, pozdrav. Vidra Crna Gora, pozdrav, pozdrav za sve vas ljudi. Hana, pozdrav veliki, danas ćemo polemisati malo o realitiju, o eto, pljuvanju nas koji se zalažemo i gledamo taj program, da vidimo da li produkcija utiče na to ili ne, ili šta ćete vi da kažete, eto, pitajte vi nešto, pa ćemo da odgovaramo na vaše pitanja. Aljoša, pozdrav, Nijagara, pozdrav Kralju, pozdrav Marina. Smiljana, pozdrav, pozdrav Graca, pozdrav Esma. I velika Vlatka, Vlatka, pozdrav iz Livna, kaže Vlatka, pozdrav za sve vas ljudi koji sad gledate i pratite radio ovu emisiju na TikToku. Čekamo neke od isto tako fan grupa realitija koje se bave realitima, koji su jako ispljovali prošle nedelje i svih ovih prošlih meseci od strane, da kažemo, reality igrača, a šta je sve podržavala ova produkcija, pa da vidimo, malo da pričamo o tome, da li su oni u pravu, da li nisu. I evo, kaže Fru Fru, da li je moguće se Pink toliko srozao? Dobro večer, gospodine iz Ciriha, pozdrav veliki za Cirih, pozdrav Sanela, Lucy Lucy. Poobjasnit ću i za Janjuša. Čekamo Juli, pa ću ujedno eto i da prvi put u ovoj emisiji kažem nešto o tom razgovoru sa Janjušem, tako da imat ćete svi uvid u to. Tako da, ko razume, shvatit će, ko neće i ne mora. Tako da, eto. Hoće li ikada niti Anđelu postojići? Hoće. Možda u narod pita posle završetka realitija. Grgić, Gordana, pozdrav za tebe, Grgićka. Baki, pozdrav za Toronto, brate, za tebe. Zimče, pozdrav. Tužne oči. I kaže Vlatka, Janjuš je najveće razočarenje, Jelenu Bato zovi. Ja sam je zvao, Jelena Bato trenutno nema ovu mrežu, tako da će se pridružiti možda uz neko piće, direktno u emisiji će biti, negde ćemo sedeti već, dogovorit ćemo se kad bude došla za Beograd, pa ćemo eto i tu emisiju rado vama pustiti uživo. Mi iz Sarajeva znamo, Aneli, laže, pozdrav iz Germiša, Oliver, Ivice, pozdrav veliki, 1, 2, 3, 4, Ivica. I evo, znaš, pa budaletina, neviđena, lepo sam mu rekao, 9 sam ja, prestani, ali vidiš, i tu su mu izgleda montirali Miljanu, brate, kakav papak, evo, te ne mogu da verujem, da nam oduzmu gledanost, znaš li to? Evo, mi se sad zamogovaramo. Kao da ga nisam ja pravio, kao da ga pravio pošta neki, ja ne znam šta je s njim u pičku mati. Dobro, zanio se malo u live. Zanjela ga svetla velikog grada. Pišu ovde botovi, kaže, čekaju isplatu, moramo ih isplatiti, ja i ti, sve ove botove, svijete što su se ujedinili. Epa, ne, moram do banke sutra, moram do banke da podinem lovu, pa ću rado svima da isplatim te pare. Ništa, koliko bude večeras ljudi u laju, toliko je moramo podijeliti, sam iznos podijelimo, svima plaće. Šta ljudi pričaju, šta ljudi izmišljaju, čime se bave, da li je to normalno?
A šta ćeš? Pa Juli, eto ja i ti smo koliko znamo od prve sezone Zadruge jedan, dobro nismo bili na istim stranama uvek, ja i ti smo bili i u ratu i sve ostalo, za ko ove ljude koji ne znaju, tako da bili smo baš ono ljuti protivnici, ali evo došlo je do pomirenja između nas, tako da ne daj Bože više nikada se eto ni posvađamo, niti eto ti možda imaš svoje mišljenje, ja svoje, ali nadam se da ćemo uvek Tako je. ostati prijatelji od sada Normalno. nadalje, tako da eto. Normalno. I Nego nikad šprdaju oni ove u zadruzi kako nas nazivaju. Znači, ti si naš bos, ti si kao glas naroda, što kažu, realan si i sve. Pa kažu, ništa, Osman kao vođa botova, onaj mora da isplati pa ja plaće. isplaćujem, ali nikako da zaradim nešto od tamo od Pinka jebemu. I radio sam i sve i nikad nisam uzeo ništa. Doduše, ne mogu da se žalim. Stefan je ispoštovan s te strane, eto, jedino mogu da kažem svaka im čast, uvek su ga ispoštovali, tako da, ali što se mene tiče, vidi, toliko sam dao tih izjava tim portalima svega i svačega, jako sam čitan, kao što znaš, ali banke nikad, brate. Još sam radio i na radiju i tu su me sjebali, brate. Da, pozdrav za Juliju. ove ljude na YouTube-u što gledaju. Endino onaj prenosi na YouTube-u. Pa Ovo pozdrav je ekipi drago. na YouTube-u koja sad gleda, koja nema TikTok i tako. Pozdrav za ove naše dvije grupe na Facebooku, Continue i Zadruga Reality. Danima ovo čekaju da se uključimo. Eto. E, Tako, drago mi, pozdrav za pozdrav za sve. sve ljude koji sad gledaju i podržavaju nas na neki način, tako da jednostavno morali smo da se javimo na neki način, da ne ćutimo više i da jednostavno, ajde kažeš, niko mene lično nije prozivao, ali jednostavno sam se pronašao i među ljudima, svim tim koji gledaju i prate reality, imaju pravo i oni nešto da kažu. Tako da, ono vređanje od strane Milana i ostalih novinara, to ne ide. Znaš, ako Milan prvo vređa, pa posle onda mi namešta tu neke pozive od ozbiljnih glava, ljudi koje iz Požarevca, nekih tu iz blizine grada. Igrom slučaja, ja te ljude znam, pa se završava sve na razgovorima. Zamisli ti da me zvao neko sa strane koga ja ne poznajem, došlo bi do rata zbog Milana Miloševića, zamisli. Tako da, evi, ovim putem, Milane, ako me još jednom bude neko zvao, eto, obećavam ti da ćemo se videti sigurno, tako da ne znam šta ti kažem. Nemoj da dozvoliš više da mene neko zove telefonom, jer ja stvarno ne jebem živu silu. Mene može samo da ubije čovek, ne može da me ranite, tako da jednostavno držim se od samog rođenja, tako i ne dam na sebe i možda me zove Bog Otac, ako ja tako razmišljam, razmišljam i to će ostati tako. I to sam se uvjerila 100 puta. Ma Bravo. nema šanse, Juli, da mene neko zove Ma znam, telefonom, znam. igrom slučaja, kajem ti znam momke, ozbiljne glave u Požarevcu, razumeš? Ali se Da. završilo sve kako treba i ovim putem pozdravljam te momke i tu neki čovek iz Beograda koji isto je velika glava, razumeš? Me zvao u vezi Da. njega, on se sad uplašio da će njemu pazi neko će da mu diže auto u vazduh i boli ga kurac i ovog Asmina i ostale sve, razumeš? Ali nemoj Da. mene da zovete, jer sledeći put ću drugačije da reagujem sigurno, nikog ne diram, niti želim neko da me dira, a neću se povlačiti ni pred kim, tako da znate. To je Osman, razumiješ, što je otišla predaleko, što naše komentare, ne znam, znači, kao prvo, oni su tu, u realitiju su, znači, realiti je taj koji godinama se komentira, znači, i žive od tih komentara, znači, zamisli da nije komentatora, da nije gledatelja Ne bi te iste bilo TV gledanosti, ne Pink, bi bilo ničega. no šta bi oni imali, od čega bi oni isplatili sve te plaće i ostalo, razumiješ? A Juli, oni pljuju bunar iz koga piju vodu, razumiješ? To mene Tako je, nervira. tako je. Tako je, baš tako. Pa Tako da, mislim, znaš. ono, što sam ja rekla, pa samo nek se isključe na Da. par dana neke stranice i ostalo, nek ne objave nijedan klip. Oni prvi ne prate. Sve glavne klipove mi izbacuju neki admin i onda oni vide da je ta situacija bila, pa stave na oficijalni kanal. Znači, niko nije lud. Uvijek kasne za adminima 10 minuta. To Razumiješ? što oni imaju, brate, sad kao ja sa Asminom dobar, pa ja sam dečka, brate, upoznao slučajno, razumeš, da li preko nekog, ne znam kako smo se mi čuli, pozvao sam ga u svoju emisiju, kao i svako, kao i onaj oca i svi ostali, ajde ne pominjem te ostale televizije koji su, on je bio kod njih, razumeš, na intervjuima, sad ispo ja krivac što je kod mene bio, pa naravno da ću ja gledat svoj radio i da ću uvek zvati svakog Normalno, ko je naravno. dobrodošao kod mene u emisiju, razumeš?
Tako da, eto, ovim putem kažem opet, nemojte da mi postavljate niko da me zove, jer nisam ja zvao ovih godina svih koji sam imao probleme sa, eto, hejterima, sa drugim grupama, pa se nisam plašio i nisam se nikom dodvoravao, niti sam zvao nekog u pomoć. Sam sam se brinuo o sebi i razmišljao na taj način. Razumeš? Ja Da. idem sam kroz grad, meni ja nemam obezbeđenje, ja sam sam sebi dovoljan da, razumeš, kaže, možda me ubiješ, samo nemoj da me raniš, a to ti je to. Glupo je Tako. što pričam sad na ovom radiju o tome, ali zaista Nema tako veze, mislim. samo pričaj. Tu su ljudi da te čuju. Ljudi hoće da te čuju i ostali. Svi su čekali ovaj live da se upali nakon svega, da kažeš i mišljenje i ti i ja i da Ako je uključimo neko neke. dao za taj reality, brate, i ja i ti smo dali, i ima tu još, naravno, grupa koji se bave time, ali zaista, brate, Naravno. nije u redu da nas neko naziva debilima, kretenima i sve ostalo. Idiotima i sve A ostalo, znaš šta će točno taj tako. isti Đedović, sa mnom je super. Bio je Milan Da. Milošević i svi ostali, svi su oni bili dobri sa mnom. Naravno, nadam se da ću ostati sa Đedovićem u korektnim odnosima. A znaš kako bude izašao, kaže, prvi što će kaže Zaneli, ma to kurvetina Osmane pusti u pičku mater. E to će mi reći, ja to znam. Razumeš? Da. Tako da raše, sad, oni imaju, svako ima svoju ulogu, ali imamo i mi u spoljnom svetu uloge i imamo pravo da kritikujemo osobe koje nam se jednostavno ne sviđaju. Naravno. Evo, Juli, koliko smo se mi i oko Ive i uvek smo se nekako, bile su grupe podeljene, Luna, Sloba, Kija, uvek je tu bilo od nekih ratova tih, razumeš? A sad Normalno. su se ujedinili, Aneli je jedina, ja mislim, žena koja je ujedinila sve te suparničke tabore u jedno i svi su protiv nje. Da li je to No, moguće da smo nije, sad mi znaš šta je, u ona ruku? tima, nije, pa mislim da ima najveći hejt, daleko od toga, ne znam, baš sam pričala sa ovim dečkom sa Nema zabranjenih i on govori o botovima, znači pusti ih tako, pusti ih ponedjeljkom i onda i briše, nemam pojma, oko podrške i ostalo. Da. Onaj. Ali nije to, nego što se radi nje, radi jedne takve, onaj, pljuje po svima, što se pljuje po narodu, što se pljuje po komentatorima, a što sam ja neki dan kad sam popizla, kad je bila tu veče, što sam stavila story, izvinite gospodo, ali prvi vi dolazite meni i kažete, ajde Aspen, Julio, ćeš li pozdravljam. okačiti taj i taj link sa tom i tom emisijom, pa Julio okači, ajde možeš li ovaj tekst provući, ajde evo provučem, okačim toga i toga, ajde nek narod uđe. Rekla sam, više nikad nijedan portal, osim Nema zabranjenih i one dvije cure što reklamiram stalno sa hajpa, znači nikad više nijedan link neću sa pinka okačiti sve dok se ne izvinu javno i trebali su se izvinuti javno da to nije mišljenje te televizije Pink, nego da je to mišljenje jednog pojedinca, da se vrijeđa gledatelji Pinka, komentatori i svi ostalo. Juli, ja razumem, to nije državna televizija, to je privatna televizija, to je napravljeno, razumeš, da oni mogu da se igraju na svoj način i da rade šta hoće. Ja sam, recimo, eto, radio sam emisiju sa Janjušem prošle godine, gde Janjuš, on je, ja mislim da nema igrača koji se više bori za to prvo mesto. I kroz neko zezanje ja s njim, on kaže, brate, ja ove godine moram da pobedim, jer se nadao da će Ana da pobedi ova Čurčić, kaže, nema šanse, brate, neću da je dam da pobedi, nema teorije, ja imam jaku podršku Napoli, ja ovo, ja ono. Međutim, ja sam već tad znao sam u aprilu da će da pobedi Aleksandar Nikolić, tako da, znaš, to je Da. privatna televizija, kažem, opet mogu da rade šta hoće, ali da nas pljuju kao Da, gledaoce, mogu oni da rade zaista. šta hoće, ali isto iz poštovanja gledatelja, svi koji sve ove godine prate taj reality, mogle su se jednostavno oglasiti i reći da to nije mišljenje TV Pinka i onoga što je prikazano tu večer na TV Pinku. Je li tako? Jednostavno. Naravno. I dobili bi velike bi dobili simpatije i gledatelja i svi. Znači, ogradili bi se od tih riječi i svega. Znači, to je riječ pojedinca, a ne mišljenje TV Pinka i ostalo. Kad su vidjeli da je vanka nastao haos, da nema gdje se nije pisalo, hvala što nas nazivate idiotima, debilima, kretenima i šta sve već nije bilo. Evo još kako ja vidim reality. Ovo ti je kralj. Vidiš ovaj kralj? Da. On, čovek, radi svoj posao, drži tu televiziju i njega ne zanima reality. Ove tri dame su glavne za reality. To jest ova dama. Tako da, eto, naš ono,
one mračne oblače, svaka njima čast, razumeš, ja opet kažem, nikog ne pljujem, ali ne dozvoljavam da mene niko pljuje, jer ja nisam zaslužio takve stvari, a ni vi kao gledalci. I želimo, i kažem opet, da gledamo taj reality i dalje, da nastavimo i da dođe do nekog tu, ajde, ne mora niko nama da se izvinjava, niti bilo šta, ali bar nek prestanu sa tim pljuvanjem nas, jer mi nismo to zaslužili. Tako je, slažem se. Ne samo ja, ti, nego ovdje ima mnogo, mnogo ljudi. Ne, ja govorim općenito, govorim za ljude, komentatore koji godinama, evo na ovim Facebook grupama, komentatori i ljudi koji gledaju reality, ljudi. Obični ljudi, narod koji se ne bavi realitijima, ali ga gleda. Razumeš? Da. Upravo, iz aviona se vidi sve šta se radi sa Janjašem, sa Aneli, sa, evo, ajde da kažem, Anita, Anđelo, Mića ustaje, razumeš, Đedović. Evo si ti džokiri, to su ti džokiri Mića i Đedović. Znači ja s jedne strane, drugi s druge. Oni mrače i oblače ovim realitijom. Tako da, daš. A oni obični smrtnici što ne smije da ustaju, da pričaju, razumeš? Pa zato ja ne ulazim u reality. Zato što hoću da imam svoje mišljenje, neću da razmišljam tuđim mozgovima. Razumeš? Da vidimo ko nam je tu. Ne, imamo par ljudi što smo mislili uključiti. Dakle, imaš još nešto reći, pa ćemo im uključiti da vidimo. Toga, ali evo da se ogradim za Janjuša, pošto svi kažu to što se dešava sa Janjušem, što je zvao čoveka koji mu se izvinio. Da, to sam ja bio. Evo daću vam jedan deo razgovora gde smo se čuli ja i Janjuš. Iskren da budem... Tog dana mu je bilo 40 dana bratu i jako sam se nekako osjećao... Ne znam, bio sam onako, jednostavno sam taj moment eto iskoristio da mu se izvinem za sve, rekao sam da neću više da ga prozivam, što ne znači da sam promenio mišljenje, da on priča i dalje da on voli Aneli, to ni tomu nisam poverovao, ali ajde, nek mu bude. Za Aneli ću i dalje da nastavim da vodim ovaj, eto, te neke bitke. Janjuša više neću da diram. Znate i sam šta mislim, isto mislimo svi, tako da, ovaj, ali moje obećanje, moja reč koja je data njemu, neću ga više uzimati u usta, tako da. Evo, pustit ću vam deo razgovora, a posle ću na YouTube-u kroz par dana da postavim ceo razgovor, gde ćete moći da čujete ceo razgovor moj Janjuša. Ako nije problem da čujete. E, primi moj, sad ćeš prvo, brate. Zvala ti, brat. Šta radiš? Ništa, evo tu na gajbi sam, malo odmara mi tako. A, brate, reci mi, sam ja zaslužio ovo, brate. Brate, gledaj ovako, ja sam, ti znaš da sam ja kritičar realitija, brate, da nisam, ja sam... Reci mi, jesam li ja to zaslužio, pitan te, ovako, prvo ti pitan prijateljski, jesam ja to zaslužio tebe? Brate, da li se ti sjećaš gdje si ti mene povredio, brate? Kaži gdje? Kad su dobili Kačavenda i ova mala emisiju radio, ti si rekao, prošle godine su mi dovali onog, nisam mogao od njega ništa da pričam, mislim. Ja onaj što sam ti, brate, bio... Ja imam snimak, brate, pa ja imam snimak taj, mislim, ne želim da se raspijem. Ne, ja ne želim, samo se te pitamo, ako ti ne odgovorite da ti kažem stvar, ti imaš pravo da radiš šta god hoćeš. Dobro. To je tvoje pravo. Ja tebe, niti tvojeg sina, znaš da o njemu imam najbolje mišljenje, da nikad o njemu ružnu riječ nisam rekao. Okej. Okay. Nikad u životu. Znači, nikad u životu. Takođe, tebe možda je to meni ispalo da sam rekao, ja to tako nikad u životu nisam pomislio. Pa, brate, ali ja... I to je, ima još dosta razgovora, ali to ću pustiti na YouTube-u. Na kraju sam se izvinio, stvarno, eto, možete da me i eto, ukorite i da me, neki će da, verovatno da kažu da sam se štihto. Jednostavno nisam u tom trenutku kad je rekao da ima tih problema, naravno da ima problema sa svojim, eto, tom tragedijom koja mu se desila, jednostavno nisam teo da mu stajem na muku. Rekao sam, izvini, brate. Ja sam tada mislio da me stvarno teo nešto ponizi u vezi tog radija, to sam mu rekao, rekao sam izvini, ako možeš jebi ga izvini, to je to. On je rekao da voli Aneli i dalje, ja mu to ne verujem, u tu njegovu priču,
Tako da se na tome završilo, pustit ću razgovor, pa eto, vi mi sad sudite ili ne, ali ja Janjoša više neću pomenuti, jer sam obećao, tako da, naravno, Aneli ću uvek da spomenjem. Evo, piši ti da... ispod, zašto uvek omrziš Aneli, zašto nećeš komentarisati Janjoša Aneli, ko će, šta ti Aneli uradila? Pa nije mi ništa uradila Aneli, ja sam rekao da ne mrzim ljude i ovaj, ja sam samo, eto, gledam reality na neki svoj način sa strane nekog navijača, sa tribina i imam pravo da otkrivam te neke face i da jednostavno da ako se neko prikazuje kao moralan, a nije, ja, eto, kao i svi što znate ko je Aneli, da ne pričam, tako da... Samo moram se uključiti, pošto sad vidim dole komentare, ljudi su pogrešno razumjeli. Znači, nije se Osman izvinuo zato šta je pričao o Janjušu i šta je komentarisao, nego je se izvinuo u smislu toga što na 40 dana, jer je Janjuš njega prvo zvao i Osman se nije javio, onda je Osman njega nazvao i rekao je izvinjavam se, što na današnji dan, kad je znači 40 dana, uopće moramo o tome pričati. Znači, razlikujte ljudi. Nije Osman njega zvao da mu se izvine što ga je komentarisao, nego mu se izvinuo kao čovjek što na 40 dana uopće o tome pričaju. Eto, to je to. A dobro, Juli, uvek će se naći sad neki tako ljudi koji će o tome da pričaju, to su gluposti, ja sam opet rekao, ja sam prvo čovjek, ja nikog ne mrzim, tako da posebno što sam se Janjušom imao neke korektne odnose i pre ovoga što se izdešavalo sada, ovaj, on je dobar sa Stefanom, čak su i na moru često dole u Ulcinju, tako da jednostavno, eto, imao sam potrebu, bilo je tih 40 dana da mu se izvinem, jednostavno ne verujem u priču koju priča i dalje, mislim da je ušao u igru u Saneli, da eto možda osvoji to neko prvo mesto, možda je nenapaljen sa strane nekih drugih ljudi da će osvojiti prvo mesto, ja u to lično ne verujem, ali eto, obećao sam da neću više da ga stavljam usta, tako da, eto, osudite me, ja ga više stvarno neću stavljati usta, tako da, eto, ostaću, ja kad kažem nešto, ja održim reč, tako da, eto. Dobro, ajde sad, imamo neke komentatore, samo da mi se javi ovi što su rekli da će ući kao gosta, samo da vidim nik da im mogu uključiti. Kom je tu, gdje je, đavo, gdje je, aha, tu je, evo ga, Hercegovac, samo malo, samo da te nađem. Ja opet kažem, ja ne mrzim ni Aneli, jednostavno, ako znate da se bavim realitijem, ja sam bio kritičar i mnogih drugih zadrugarki, pa i Dalila je najžešći, ja mislim, protivnik, a evo sa Dalilom sad super, tako da, jednostavno, to je igra u kojoj su oni učesnici, mi smo na tribinama navijača, imamo pravo, kao Zvezda Partizan kad igra, imaš pravo, brate, da pljuješ, da vičeš, da se dereš, da skidaš maske, jednostavno, kad izađu iz realitija, oni su svi za mene isti, tako da ne pravim te razlike, čak ni Aneli ne mrzim, daleko od toga, pa ni njenu sestru, za koju isto imam klipove gde me pljuje strašno, vređa mi moju mrtvu majku, i sve ostalo, ali to neću da eto iznosim, jako je primitivna i eto, samo to mogu da kažem i... Hercegovac, ajde pošalje zahtjev za gosta. I kako ona već kaže, to ti na me... Rahmetli majku. Imam za sve snimke. Vesna Gavrić, pozdrav veliki Vesna. Gde su ovi naši skupljači perija? Je će se pojaviti još neka ekipa? Evo, skupljača, imam da čekamo da se uključe, imam da pročitam od skupljača perija, ali nisam da pisao. Hvala ljudi, sve vas molim. Ajde, čitaj ti samo dok ja, molim ovi što su rekli da će se uključiti, samo da mi pošalju zahtjev za gosta. Znači, Tina, možeš li vidjeti kod Osmana, jer je on onaj glavni, ja mislim da on mora onaj prihvatiti. Evo, Stefana, lepo sam mu rekao konju da ne bude danas u 9 na tom TikToku, ali ne vredi. Ja ću pročitati pismo od skupljača, znači pozdravljamo skupljača Perija i dok čekamo da nam se gosti priključe. Znači ovako, skupljači smo napisali, evo samo malo, čitamo. Februar polako teče, neki nas uvrediše pre neko veče. Igraju se pačije škole za pačiće male, a mi stavili naše naočare stare. Dok nam noge lagano zebu, oni nam tamo majke psuju i jebu. Jebu i tim se hvale, a ne znam da je to škola za učesnike male. U studiju aplauz što se nazivamo bogaljima i otpadom, a ne znaju da oni preko ekrana odišu smradom. Kažu da smo plaćeni 20 evra po komentaru,
kažu sve piše bot mašina, a ne znaju da običnoj naciji nisu ni prah, a ni pršina. Dok se dave u svojim lažima i prikazima, mi se bavimo samo dokazima. Kažu da sam bot, a ako me naljute mogu biti i veliki skot. Pozdrav Osmanu i svim botovima od skupljača perija. Evo, može... Evo, pozdrav za skupljače perija. Pozdrav za skupljače perija. Ljudi, morate mi poslati dole za pridruživanje kao gost. Znači imate Vesna, dole Vesna, ove rukavice. Vesna, pozdrav za sve ljude koji nas gledaju sada na Radio Kralja Lite. Čekaj da vidimo. Znači ja sad uđem tu gde su gosti, a gde su gosti. Da, i ko je poslao zahtjev prihvat jer je Osman je glavni u live. Čekaj. Ima najveću glavu. Guest, aha, guest. Da jednom ljubiti me. Dobro, guest, znači trenutno... I Sandra Rešić je sa nama, veliki pozdrav za Sandru Rešić. Nemamo još ni jedan zahtev. Viš, u mene ima zahtev, ali ne mogu da prihvatim. Kad idem da prihvatim, nešto mi izbacuje. Ljudi, pošaljite Osmanu zahtev. I pozdrav Viki za Kumanovo, za Makedoniju, za Crnu Goru, pozdrav za Hrvatsku, pozdrav za Bosnu i Hercegovinu. Senada, pozdrav za tebe. I Viki, Viki, pozdrav za Kumanovo, za tebe. I idemo, da li će se javiti još neko? Nadam se da hoće, ima nas dosta. Evo, na primjer, Maja mi je poslala zahtev i nju Vesna vidim, crveni mi se. Znači, morate moći, evo Maja mi je poslala i može ići sa njom. Ja danas nisam ispratio baš mensurad, totalno nešto sam bio zauzet, gledao sam površno, tako da ne bi dao izjave za mensura. Piše, Juli, piše ovako, da imate goste u svom live-u, morate da završite trenutnu current co-host. Možemo li imati gosta kad nas je dvoje u live-u? Može. Pozdrav. Dobro, ajde nek neko pošli. A ja ću pošli zahtev, čisto da vidimo da li se to... Uključio bih goste, ali ne, nemam još nikog na vratima. Ne može se Nada, ne može Goran, samo jako osmiče. Pa nismo u meču, nismo uključili meč, kakav meč? Nismo u meču, ali nema ljudi, ja ne znam šta se ovo dešava. Kako nema ljudi, gleda vas 900 ljudi. Ne, ima ljudi ovih, naravno, pozdrav za sve vas koji gledate. Slušaj, neko... Osmane, ja ću se isključiti i poslaću ti zahtjev ja kao gost, tako da možemo druge prihvatiti. Ajde, ja mislim da je u tome ajde, problem. Ajde, ja ću se isključiti pa ću ti ja poslati kao gost. Čekamo. Ja sam ajde. Prvi ušao pa Pandora. Izađi, kaže. Eto, Julija izašla. Nisam zaključio vrata, otvoreno se. Samo uđi slobodno i vidi da li diše. Pozdrav za Bosnu i Hercegovinu, Armine! Bilja, hvala Biljo. Igi, 12, 13, ton. Pa se čujemo. Pozdrav za Split, Jurka, Puki, šta mislim o Luni i Marku? Pa mislim sve najbolje, zaista. I drago mi da su uspeli. I eto, ostvarili se kao roditelji i svaka im čast. Zajedno su jači, tako da, eto, pozdrav ovim putem za Lunu i za Marka. Tina mi nešto prčka ovde, ne znam da li će da mi ugasi ovaj... Juli. Evo Juli. Pa Juli je tu, ali gde su ovi ostali? Pa mi smo sad prihvatili. Evo ga. Evo Juli. Me čuješ sad? Čujem, ali si sad dole negde niže, si malo... Da, treba, tako da možemo druge goste uključivati. Evo imamo aj. Još nekog crvenog. Zoki nekog. Ne, Zoki? Čekaj, stani, reći ti. Đurđina. Di su mi... Slavica, Ali vidiš ti isto ovo što i ja, Juli? Pa ne možeš da vidi ono od stola. Najbolje bi bilo da ona prihvata goste, jer ja ne poznajem ljude. Nija, Ani, pozdrav, kaže sad. Evo, Tina, uključi đavo. Vidiš li đavo u komentarima, uključi je. Ajmo, đavole! Jer poslala zahtev.
Nema đavola. Tu je, tu je. Čekaj. Tu su, svi su u komentarima, samo čekaj dok provalimo kako je uključiti. Zoki, dam da uključi, ne znam kako, nemojte zajebavati. Jebo te, otići nam svi ljudi odavde. Neće, neće. Pa gdje ja sada nađem đavola ovdje, kako da je nađem? Iznad Juli mora da se klikne na zatraži pridruživanje. Aha, iznad Juli mora da se klikne na zatraži pridruživanje. Ne, a tu su ljudi, neće ljudi nigdje otići, samo dok provalimo ovo, kad nam je prvi... Imamo još više ljudi sad u live-u nego kako da... Kercegovac, čitaj komentare, znači iznad moje slike moraš pritisnuti zahtjev za pridruživanje. Evo ja. Ti slika ovdje, bre. Ma ne ja, a iznad Julina slike. Ne. Oni valjda moraju da pošli. Ne, nego sljedeći put naučiti na ovo sve, pa ću ja da se pojema. Mislim ne, da nije ona ti, kriva, ja sam mislila da je drugačije. Evo đavo, pa evo možeš đavola ovdje da nađeš da ga pustiš. Đavo je tu, ali kako da je pustim tu? Razumeš? Đavole! Ja ovdje sve žive vidim sem đavola. Imamo neko treći, imamo Zoki, Suft, Tapkaj, Milica. Brate, nemamo đavola. Đavo, pošalji zahtev. Da ide, ne si pljubo, molim te. Evo ti cigare. I da uči sljedeći put ovo lepo. Ma čoveče, nije ovo bre uopšte. Pa dobro, ne mora đavo, može neko drugi dođe u... Pa, ajde, ko može, ko me izbacuje gore iznad moje slike, nek se uključi. Ko mi je ovdje u ovi? Šta je ovo gore? Juli, imaš zahtjev. Mene ne dolazi zahtjev. Znači, Kristina, je li došla kod Osmana zahtjev? Čekaj da vidim. Maja Vuk, neko treći. Ađe, nije ovo đavo. Džus. Nema veze, prihvati bilo koga, ajde. Yeah. Bilo koga. Evo, ajde, ko je prvi Maja Vuk? Evo, vidite da može. Znači, samo iznad slike i pridruži se. Da, dobro večer. Izvinite, nije iznad slike Juli, nego ovdje dole gdje piše prenos. Da budeš gost. Tu ko hoće neka klikne i onda samo Kristina neka prihvati. Baži, hvala vam, hvala. E, a ja ću da izađem. Hvala puno. Jeste vi za razgovor? Nisam, ja sam Julina drugarica, ali tu sam u toku. Slušat ću vas bolje. Puno pozdrava. Ok, pozdrav veliki za vas. Ostanite tu svejedno, ne znamo nikako da vas izbacimo, znači vidite da može da se uđe, znači... Znači, samo kliknite jer 12 ljudi ima, ja mislim da može 9 najviše. Ali ne znam kako se pravi ono za goste. E sad, znači ima još nekog, kog još možeš da prihvatiš, ko je... Jer od neko od ovih što se prijavio, Juli, čitat ću ti, neko treći, gifter, nešto, ne znam šta je ovo, gifter, nešto. Knova 2007, a Sutiz... Alibašić, Suanita, Dejan Triskelion, Ana Zdravković, Milica Šarac, Dona, Goca Vučilić, Luis, Radojko i Ana. Imaš li ovu svenska da piše? Osmane, šta piše ovdje? Hercegovac. Nije. E, njega prihvati, njega prihvati. Evo, ajde. Evo, uspojio. Eto ga. U, napokon, dobro večer, kako ste? Dobro večer. Kako si ti, Hercegovac? Odlično, iz istih krajeva sam odakle i Juli. E, veliki pozdrav za tebe onda.
Vi se kupate zajedno na plaži onda. Jesmo, jesmo na Buškom jezeru. E, kaži nam, Hercegovec, pratiš reality elitu? Pratim od zadruge jedan. I šta bi ti rekao za ovu sezonu? Šta se ovo dešava? Šta ovaj... Kada je meteor pao na zemlju? E, izvinite, samo nešto sam sad videla kod sebe. Znači, evo pokazat ću vam. Imate iznad slike od Hercegovca, pošto on zadnje uključio. Piše vam request to join. Znači, evo ja ću vam pokazati. Iznad slike od Hercegovca, ne znam da li se vidi, nadam se da se vidi. Da, vidi se, vidi se. E, znači, ko hoće se uključi, ja samo... Ja ovdje da se ustavi. Samo neka pritisne to request to join i ja ću Julijevo hoće Dženita da uđe sve. Ivi, ja da to i zaboravio. Dobro, ajde, sad ćemo prokomentarisati reality, pa valjda će uspjeti poslati zahtjeve ovi koji su trebali ući. Dženita i Đavo, znači ne šaljite kod Juli, nego kod Osmana, da bi mogla da vas prihvatim. Da. Je završio? Ne znam kome yes. treba da... Aj, pusti sad ljude, nek pričaju, da ovaj, malo čuju ljudi nešto pametno, a ne da slušaju gluposti. Eto, Juli, prepuštam tebi ovaj mikrofon, pa eto, pitaj ti, pošto je tvoj drug Hercegovac, kupati se na plaži. Hercegovac nam je sa ove velike grupe naše sa Facebooka, jedan od realnih komentatora tamo koji često piše komentare i tako. Okay, pa evo, nemam ga šta pitat, nego da kaže općenito. E, pa to je neki opis realitija sada ove godine, kako vidi sve to i da li ima neke zamerke ili da i pohvale, naravno. Nećemo baš samo zamerke, idemo malo i da pohvale kasnije. Šta mu se sviđa, šta mu se ne sviđa. Ma, ne sviđa, vam se ova sezona nikako propala im ko meteor kad padne nazad. Kao muda kroz gaće što se kaže. Kao da je neko žabu bacio. Pohvale nema. Nema pohvale. Ma, dajte da, da im damo neku šansu i oni su ovaj, eto, naši, tako da, što se kaže da nema nas, ne bi bilo ni njih, a i obrnuto, ne bi bilo ni nas, eto, ne bi imali šta da gledamo, čime se bavimo, tako da, veliki smo mi zaluđenici ovog realitija, da vam kažem nešto. E, to je istina. Sve jesmo, ali nismo ono što oni pričaju, da smo debili, budale, kreteni i sve ostalo. Ma, oni su i debili i sve ostalo, zajedno sa mnom. Juli, eto, prepuštam mikrofon tebi, daj malo uključi se u razgovor sa svojim drugom, pa eto, da slušamo malo vas dvoje. Ajde, Hercegovac, sad reci, prokomentariši. Šta sam sa... Evo, na primjer, neće Osman da komentariše, ja hoću vrlo rado da prokomentarišem situaciju oko Janjuša. Ma, sramota. Velika sramota, samo tu mogu reći. Šta ti misliš, je li ovo sve neka gluma, fejk, šta je... Ja sam rekao davno, onda more da prodobi guzicu za pobjedu. Bravo. Prodaje muda za bubrege. I to davno. Da. Bravo. A najde mi reci, pošto su izašle neke prepiske sa njim svakakve, pošto je nekoj ženi kako je čančao pare i ostalo, kako bi joj slao sliku djeteta i na taj način da dobije sažaljenje kako mu mala nema za jesti, piti i ostalo. Šta misliš o to? Da radi pošten... Pošten posao sa 10 prsti upitao bih ga ja za zdravlje, a ne varat okolo ljude. Da, ali da mi reci, kako gledaš na to, na primjer, da on sutra mora izaći iz tog realitija i da te ljude naziva debilima, klošarima i ostalo, ti isti ljudi su mu, na primjer, slali pare za dijete, pa je sav ponosan sliku dijete gdje je kupio ti para, slatkiša i ostalo. Velika sramota. Da ima obraza, ne bi više ljude te i poglede u oči. Ali kako nema obraza, u tom slučaju prodaj muda za bubrek. Dobro, još nešto, imaš još šta prokomentarisati? Šta je komentarisati? Jedino Ana, ali nije otvor. Aneli. Ajde, već. Ma, folirant i prevarant, zajedno sa Janjušom. E, dođu ti, da, to ti pišeš. Ja sam pročito, pretiste dole. A to ti pišeš. Čekaj, ova cigara mi ga nalijem. Čekaj da ima. Vita, Juli, opali, nismo dobi Hercegovci, aj?
Dobro, ja ću, imam ja još šta reći, ima Osman još nešto pustiti u radio, Ne, pa će ne... slažem se sa tim u vezi, eto, Janjuša, ali ne slažem se da bi prodao muda za bubrege, ne bi Janjuš prodao muda ni za što na svetu. Kad i nema. Ne bi rekao baš, eto, ima Janjuš nalo te svakodnevne akcije, tako da, eto, bar to pa, možemo da sigurno... Prođemo vrijeme u zadruzi. Pa dobro, ti kažem nešto, niko ne ulazi u zadrugu džabe, svi oni uđu za neku lovu, tako da niko nije lud da toliko vremena provodi i šta sve tamo se pretrpi i sve ostalo da za džabe. Ali ajde, da ćemo ulaziti u njihove novčanike, ko što oni ulaze u nas, pa govore da plaćamo te neke botove i nas plaćaju i... Ma, pitao bi ja njih sve u zadruzi da rade sa 10 prstiju i da dižu 50 kila brašna svaki dan u skladištu za zdravlje, po meni. Da je teško danas zaraditi pare. Baš tako, a meni je jedino žao malo Guruša, ne znam što o njemu mislite. Mislim, previše ga, jeste možda bezobrazan i to, ali previše ga maltretiraju. Ma u nekim slučajima je sam kriv. Jeste. Zato što provocira. Ali ono je pretjerano, mislim, gledam ša kako se iživlja. Ali ono iživljavanje na njemu ono je katastrofa. A s obzirom, ako gledamo da su to sve igrači reality, imaju pravo svako da radi na svoj način, razumeš? Ko što Janjuš blefira ovu ljubav, tako ovaj mali igra svoju priču, tako da... Je, to svako svoje reality igra. Svako svoje reality igra, pa kome upali, brate? No dobro, mali je dosta bezobrazan, mali više izazove, mali hoda. Neki dan je Požga imao intervju gdje je baš opisao njega kako on samo hoda oko stola, gleda koga će, šta će čačkat, provocirati, lagati i zna puno toga dok se ne vide kamera, dok nije baš u centru pažnje, jako bezobrazne riječi, govor da izazove ljude. I... Tako da mali nimalo nije naivan, vjerujte mi, zna on jako šta radi i ostalo. Mali, ono, dugine boje, a? Da, baš to. Tako da ga ja ne žalim sekunde jedne, vjerujem. Ali baš o tome ti pričam, Juli, svako ima svoju priču i može da laže i da maže, tako u reality. Da. Ne zovu se oni džabe reality igrači, ali na nama je da mi otkrivamo te face i likove koji lažu i koji lažu. Tako smo mi otkrivali, recimo, Janjuša i Aneli, pa eto... Da kažem, i Anđelo nije baš ušao tamo za džabe, ušao je s namerom nekom i imao je cilj svoj, deće, šta će, razumeš? Imao je laku metu, tako da evo sad se vozi s tom metom, dokle će, vidjet ćemo. Svako od nas ima neko svoje mišljenje i imamo pravo na neku, i ajde da kažem, normalnu neku svađicu i da polemišemo nekih, ti navijaš da Juli navija recimo za ovu devojku, kako se zove, tiktokerku? Lady. E, Lady. Jesam te provalio da navijaš za nju? Yes. Eto, imaš pravo da ti navijaš za svog reality igrača, razumeš? Tako da svako ima svoju priču, ali baš eto da nas nazivaju budalama i sve ostalo. E, to je katastrofa, bo mi to nikad nije bilo. Pa nije bilo, ali eto, kad treba da se ispravljaju njihove greške koje prave, onda najbolje naš, ono, baciti narodu pesak u oči time što će nas zapljuju i da ispadnemo mi krivi, a oni da budu čisti. Da. To nije bilo ni u zadruzi jedinici kad sam gledao tolika pljuvačna po narodu kao sada ove godine. Pa evo, Milan je bio u zadruzi, ali sad je previše pristrasan i štiti neke ljude, mislim. Ma. Samo da vidim. Ko je pristrasan, izvini? Milan, voditelj. Pa Milan, da ti kažem nešto, svako od njih, evo i njih sam naveo ovdje, ovo su ti Milan, ajde kažemo Šopićka i Darko, samo što Tina mi brlja po telefonu, ja ne mogu ništa. Prihvatila sam anti protiv. Dobro, anti je, jedno smo. Ovo su ti oni su isto igrači, kao policajci, i oni ništa ne rade bez dogovora sa produkcijom. Veliki pozdrav. Tako da mi njih ne možemo da krijemo mnogo te ljude koji se bave tim crnim stolom, tako da eto, ja opet kažem, imaju pravo da lažu sad, koga slažu. Koliko vidimo ne igra? Ja nemam puno vremena pa bi malo prozborilo. Evo, izvolite. Recite. Ovako, kao prvo, ja ću krenuti ono što ja mislim, za mene je Đedović zlo iskonsko, odvratan riječnik, ja ne znam
Kako može postojati takav čovjek? Sve što mu je Anneli rekla, odnosno slagala, on sad to priča, to je užas. Sve što je Anneli rekla Zasmina da je on radio, u stvari je ona, sjetite se priče, sedmi mjesec trudnoće, njegovo hapšenje u stvari je bilo njeno. Ovo je najveća laž svi zadrugama koje su do sada bile, najveća manipulacija. Pokojni ne počivaju u miru, a da on toliko komunicira sa ljudima i sve ostalo, izašao na 40 dana, da on sve to čita i onda dođe tamo i patetika level pro pravi od sebe žrtvu. Zapamtite da će uskoro da raskine sa njom zbog navodnog pritiska i da će ići na to, jer on bi dao sve na svijetu da bude među prva tri. Milan toliko je najavljivao povratak, ali toliko je đubre, toliko je unio lažne informacija da je to nenormalno. Reality se zasniva na ljudima s polja. Prvo Ana Ćurčić, pa Stanija, pa Asmin. Da nema njih troje, ne bi reality mogao da se vodi. Anneli i Janju su dva mrtva puvala. Šahbaz nakon 4 neuspjele veze i sada je sa kuvanom nogom, odnosno Mionom, užas, čovjek nije normalan. Matora i ova, kako se zove, Anita, dogovorena priča od strane kuma Đedovića, sve se unaprijed znalo i sad je Đedović na strani onoga, kako se zove, Anđela, Jelke, znači iznevjerio je svoju prijateljicu Matoru. Tako da sve u svemu, nikad gori reality, nikad gori, a jeste primijetili da je od analne telefon kod odvjetnice, a odvjetnica je Nina u produkciji, u saradnji sa kriminalcima, koferašima, drogerašima, narkomanima, užas, kakav je vrh, takvo mi je unutra. Laku noć, prijatno. Hvala, hvala gospođo. Hvala. Kao da sam ja pričao ovo sve što ste sad vi rekli, jedino što se naslažem sa ovom zadnjom, Osman mi zadnjom gdje je telefon i dalje kod Nine, da nije, to već ne možemo ne znam da li dajemo čuje. Instrukcije, niti znamo, niti možemo da pričamo o tome. Ko još ima tu ključce, đavo pokušava, ali ne ide. Sve što ste rekli do sada, čekaj da probam ja da izađem da ne. Ja razmišljam da nisam da vi. Ajde, probaj. Eto, svaka vam čast i veliki pozdrav za vas. Svaka čast, Santi. Svaka čast za ti. Kodam ti taš misli? Evo, telefon kaže, mislim, mi sad možda pričamo da, bajke, gdje je telefon, gdje šta je, ali evo, nam je telefon koji Janju sigurno nije smeo da ima dok je bio na polju, iskoristio je na moj poziv sa mnom, tako da, eto, šta ja da pričam više Koči, tik, tuk, ne znam, ja ne vidim Osmana. Ja ga vidim, koči, čitao je da, mislim, od malo prije TikTok. I još nešto, da, sad me Tina podsjetila kad mi je ajde, ona, đavo, ajde probaj sad ti se uključite da te prihvati Kristina. Pretila mi je sa Anelinog profila. Osman priča, jel vi čujete Osmana, ja ga ne čujem. Tako da je telefon, ja mislim, kod nje, tako da to što vi pominje, što gospođa pominje dotiču damu iz produkcije, to nije istina. Mislim, ono, ne mogu da tvrdim, ali mislim da nije istina. Juli? Je, zaštekalo je nešto, treba izaći s tih toga pa ući. Ona? A, i tako je meni malo prije bilo. Nešto mi se mnogo gubite. Da li ima još neko da uđe? Čekaj da imamo, da li je... Da, ja sam se Janjušu izvinio zbog situacije koja je to bila 4 dana, tako da jednostavno se osjetio sam se dužnim da se izvinem čovjeku. Na neki način on je rekao da nešto nije rekao za mene, izgladili smo neke odnose,
Ja i dalje mislim da Janjoš folira ovu vezu sa Aneli, ali sam obećao da ga više neću spominjati na svom Instagram profilu i prozivati, tako da ostaću pri svojoj reči, tako da eto. Pa nek mu je Bog u pomoći, što se mene tiče može i da pobedi, ali opet to će biti neka lažna pobjeda. Upravo tako, Osmane. Pa jeste, brate, šta? Jer nismo mi koji, ti koji nijednog pobednika do sada, sve to dođe, znate već kako dolazi, tako da... U životu je uvijek vrijednija obitelji, a ne pljuva, ono, ko šta on radi, šta izdove sve i koji pojedini ili tarta. Ne znam, zaista... Evo, pišu da kasni pretres, da vas gleda... Ko kasni? Pretres je trebao da počne u 10, još nije počeo. Premješan je u 11, vidio sam sad na internetu. E, pa ovim putem pozdravljamo, eto i produkciju, nadam se da će da nam izađete u susret, eto da i mi možemo nešto da kažemo, jednostavno imamo pravo da vam ne verujemo ili da vam verujemo, sve zavisi od ovih ljudi koji gledaju, tako da mi malo koji smo bolje upoznati sa tim realitijem, znamo kako dišemo i mi, i vi, i igrači, tako da eto. Ne znamo sad. Znamo sve. Pa, brate, evo ti dečko je progovorio, smanjivano je, ona bubica mu je non-stop smanjivana. Ja lično nemam razloga da ga volim, zato što mi je sinu bio uzo profil, predsjednik se zove dečko, bio je u realitiju. Nikola Čović, evo ne. Pa ne znam kako se zove, predsjednik je bio u realitiju. Tako da nemam lično nešto sad njega da hvalim posebno, ali eto, svaka mu čast, bio je nekako realan. Ali svako ko je tamo realan dobije nogu dupe, tako da eto, nešto je rekao, sitnicu je neku rekao koju nije trebao da kaže i dobije šutku iz realitija zato što je recimo smeto. Ovi sad čutači tamo što sede i slepo prate i ovoga Đedovića i Lepog Miću i sve ostale čute ljudi, vide i oni, ali ne sme da zucnu da ne bi bilo i njima pedala iz realitija. Da i ne bi nabili nogu. Pa naravno, brate, svi ono naš. I sad, našto se svodi realiti na opkladu, nečiju ko će da pobedi, možda se i klade međusobno, ja to ne znam. Ma, Bela će i znat. Je li ušla u Juli, gdje je nestade ona? Tihlja, pozdrav BGD, idemo, predsjednik je bio odličan što se mene tiče, dečko je govorio sve onako realno, što bi i ja da sam bio u realitiju, tako da, ali tamo ne možeš da razmišljaš svojim mozgom, moraš da je to, slediš druge ljude. Razmišlja svojim mozgom na jebe. Ti to vidiš, ali mora da se praviš lep pored očiju i da ćutiš jednostavno i da... Pišu ljudi, u Juli uzela platu i pobegla. Juli uzela lovu i zapalila, brate. Juli pokpla kofera od današnjeg budžeta. Dobit će i 13. platu. Imam par pitanja, Ela pita, ajde Ela pitaj. Pucaj Ela. Pucaj. Patrone. Ove sezone, Žana kaže, najveće razočarenje, Janjuš, pozdrav za tebe, Kristinu, hvala, Esma. Belminjo, pozdrav, Don Patron, pozdrav, Patron je, promenit ću naziv ovog radija, Patron će se sveti. Dejan, Triške, pozdrav, hvala. Evo, je trenutno u lajvu, Maja, znači samo malo. Ajmo ljudi, uključite se, daj da vidimo kako vi mišljenje imate zbog same produkcije i reality uopšte, kakav baba. Malo se sjebao. Jel možemo sad Hercegovca da isključimo, da ubacimo Juli pa onda njega da uključimo, ali ne mogu Juli da pošaljem dok imam nekog u gostima. Može, aj. Ajde, pa se uključi, pa se pošalji zahtjev ponovo. Aj, Hercegovac, nemoj da te nema kasnije, brate. Nemoj ti da uzmeš lovu, pa da zapravo. Kakve kofere, ne bi njihove. A, koferčiće. Moji su koferi, brašno, u skladištu. Nemoj samo da je belo, brate. Ma sve je belo. Oko mene sve je belo. Evo sad tražimo Juli. Pozdrav za Tuzlu, pozdrav za Bosnu i Hercegovinu, pozdrav za Sarajevo. Čekaj, moguće, neko zajebala, sad nema Juli, malo pre bila. Ma Juli,
ko za debe, troši lovu, brate. Pa dajte, ljudi, ovo nije moguće. E, evo, čitajte, ljudi, šta sve, eto, ljudi imaju da izjave, tako da ovdje ćete sve vidjeti, pa evo, iako je neko od novinara ili, eto, produkcije, čitajte ove dole objave. Tako da ne dobro, evo, ovo, vratila se. Evo, mi tu se. Ne znam, nešto nas zajebava, pišu mi ovi sa Facebooka, ne mogu se uključiti, ne mogu poslati zahtjev, moram ovo provjeriti kako ovo za zahtjeve i ostalo za iduću emisiju. Mora da je Pink uključio prste. Ne znam, botove bit će uključili, da, bit će uključili su botove, pa ne možemo ništa. Idi vidi dronovi što rade iza kuće ti. Da. Dodajte mene, kaže Pin, kasni, možda pa kasni. Neka kasni, samo neka kasni. I mi kasnimo nekad, ali uvek stižemo na vreme, tako da Juli... Tako je. Eto, ja i Juli smo uvek tu, da vama, eto, izađemo u susret i da podelimo s vama neke te reality priče, da vidimo ko laže, ko maže, ko su to botovi, ko to plaća, ako ovaj... Ko ostaje bez daći? Ko ostaje bez daći, da. Šta smo, nismo se još dotakli teme, znači... Pozdrav Danijela, komentar za stan. Evo da vidimo, Juli, šta imaš u vezi stana da kažeš, da li ti se sviđa sitin stan, da li je dovoljno... Pa sviđa mi se sitin stan, samo što je to sad neko prebacivanje, nemam pojma loptice. Prvo, Aneli je rekla da oni svi žive kod majke u onome... Što smo vidjeli one prve snimke koje je i oca postavio i ostalo, mada ne slažem se sa tim upadanjem na tuđe imanje, ali dobro, to je istina neka. Ali ovo je sad samo skretanje pažnje, znači sa te kuće i tog dvorca u kojem oni žive, kako su rekli, gdje nigdje nema dvorca i ostalo. Znači samo skretanje pažnje. Iznajmljen stan piše ovdje samo za premijeru. Dobro, ona je kačila taj stan više puta, sad čiji je stan, ko je vlasnik, zašto se ona tu povremeno nalazi, nemam pojma, samo nije bit uopće u tome. Znači, ljudi žive u iznajmenim stanovima, što je normalno. Svi smo mi nekad bili postanari. Krenuli od nule, bili postanari i sve, neki su i dan danas. To sam ja htio da kažem, mene stvarno zaista ne zanima gdje žive ljudi. Tako je. I eto, svako živi tamo gdje može, gdje mora i razumete. Uopšte ja ne gledam to tako na taj način, jednostavno samo me laži zanimaju kod ljudi. E pa to je to, to je to što njihove laži i ostalo što lažu, mažu da su oni neki grofovi, da su oni neke pičke materne, a ni g od grofova i ostalo. Tako što se mene tiče, može živjeti u ne znam kakvom iznajmljenom stanu, znači samo je bit u tome što laže, ne znam koga lažu u narod ili šta, uvijek se sve sazna, to je normalno, uvijek se sve sazna, znači posebno danas u 21. stoljeću kad je sve omogućeno i sve pred nosom, 2-3 kucanja na Google, sve saznaš. Znači... Mile Dodik, pozdrav za Mileta Dodika. Eto tako. Onda, ja znam da je ona tebi neke tonove slala, prijeteći. Jeste, baš sa tog Instagram profila od Ceste, od Aneli je poslala, zato kažem da je i sa svog glasovne i sa njenog, tako da ovaj telefon je sigurno kod nje, tako da se ljudi eto ne zavaravaju da je kod Nine ili kod, otkud ja znam već koga, tako da telefon je sigurno kod Cite, tako da eto, ima prava žena da piše da priča svašta, ali eto, radio je mašta, ali ovaj, nije lepo to što mi spominje majku koja nije među živima, tako da toliko o njoj. Eto. Ja čak nisam imao nameru ni da odgovorim na to, jer svaki moj odgovor bi produbljivo priču i ko zna da bi to sve otišlo, tako da jednostavno povukao sam se onako na neki pametan način, nisam teo da ulazim u svađu. Ima pravo devojka i da me mrzi na neki način, pošto eto ja, pa je pominjala Ivu, da smo mi tako Ivu prozivali, pa da je Stefan tuko Ivu, pa sva što ona tu pričala, mislim ono gluposti neke, ali ajde, neću da je uzimam tek tako to u obzir, shvatam je u potpunosti, nije lako, brate, kad je mnogo sad naroda, ne možeš da izađeš na ulicu od eto neke sramote ili svega toga što se dešava,
Eto, oprostit ću sve, pa nisam ja Superman. Dejan Triske, pozdrav. Juli, nastavi, Juli, studio. Evo, sad ćemo pokušati, pošto nam đavo ovdje piše da joj sad izlazi. Ajde, đavole, više uđi, evo ti. Ajde, đavole, pošalji request da te Kristina ona je prihvati. Pa Pink me zove, ali vidite da me retko zovu, zato što jednostavno moje mišljenje sada nije validno, ne odgovara i moje mišljenje, što sve što bi ja rekao, tako da, eto, sad me trenutno ne zovu. Možda kad bude odgovaralo, možda ću i dati neki intervju. Imao sam par intervjua koje nisu izašlo uopšte. Ma nisi za Pink, čovječ. Pa dobro, nisam za Pink, ali sam pozvan u premijeru da ja nisam te vidio. Da. Lela, Leki, pozdrav. Samo tebe mogu, ali mene ne dolazi ništa. Ajde pošalji zahtjev. Tina, ajde ti pošalji, dođu vam. Ne mogu ja da pošalji, mora ona da pošalje zahtjev da se uključi. Zapetali smo Marko Pavlović, pozdrav za Marka Pavlovića, Kačavenda, skapirala kovite, da mani kovine. Pa Kačavenda je skapirala, skapirala je ova Žana je ovaj igrač. Ona, ovaj, eto, jednostavno, neki ljudi provale šta treba da pričaju. Kad dođe voditelj, on sam nametne priču, tako da se ovi poltroni, pravi ovi poltroni, dupe uvakači ili začaji, oni se tu priklanjaju i jednostavno piju vodu te priče i znaju šta treba da pričaju, protiv koga i kako. I ako znaju da nisu u pravo, oni će opet stati iza voditelja, tako da to je štik komerc, oni se štiktaju, ne znam ni kome, i na kraju će da izađu i ljudi će da ih pljuju i neće uzeti te pare koje misle da će uzeti, svi će izaći sa nulom. Đavo, jednostavno upali live i dodat ćemo te, ajde. Ajde, đavole. Brate, kompliciram, upali live i dodat ćemo te jednostavno u live kao treću i to je to, znači može na 16 u live. Tapamo, šerujemo, kažu. Ne moraš kao gost, samo upali live, ugasi kameru i to je to. Ne znam, samo znam da je ovo sve jedna velika laž, jedna velika manipulacija. Mene su jedini mogu reći među pametnima, on se, dečko, sve što bi rekao, radio bi protiv sebe, tako da je neki put bolje ćutati što on sad koristi u situaciji, bolje i prećutati nego reći neku svoju pravu istinu koju misliš, jel možda ne jebeš, kao što znate kako već, tako da, mada Mensur... Iako čuti, nešto sumnjam da će lepo da prođe na kraju, tako da... Pa ja sam mislila da će Mensur izaći, on je trebao izaći koliko ja znam. Ja mu želim sve najbolje, zaista, ja sa njim, eto, znate svi, ili bar baš trećina, da smo bili u nekim, eto, prečutnim svađama, nismo se ni svađali, ali jednostavno smo se razišli, ja, on, Stefan se i druži s njim, vidio se na moru i sve ostalo. Mene je nešto lično povredio, tako da... Eto, nismo se svađali, ali smo se, eto, blokirali tim mrežama i to je to. Inače, eto, voleo bi da Mensur pobedi, jer zaista znam da ima veliku podršku. Pa eto, i Juliju, da izađemo u susret da pobedi ova tiktokerka, kako da cime. Lady D, eto. Dobra je moja lady. Ona je tamo. Što se mene tiče, možda pobegi ko hoće, ali eto, ja samo hoću dogod traje reality da eto, jednostavno ispravljam krive drine, što mi nešto ne ide od ruke, a ispravljati krive drine znači i gubiti vreme, pogotovo sa produkcijom kojom imamo posla, tako da. Točno, ali sve je to živo, tako da eto, nema povlačenja, nema predaje, idemo do kraja. Mi smo fino zaključili da nema nikakve fajde ispravljanja toga, kao nekada. Da, pozdrav Dudo. Tako da smo svi digli ruke i samo prokomentarišemo tu i tamo. Kažu što ne snimaš klipove, što ne izbaciš tu. Kome, za koga da ja izbacivam klipove da snimam i ne znam šta. Kad nikoga, šta imam od toga. Polako, treba napraviti malu pauziju sad, ali bit će tu još dosta posla za nas, Juli, tako da nema povlačenja. Ovo će sigurno.
Jednostavno, ja kad bi se povukao, kao da sam izgubio rat, tako da neću se pa povući. Pa to jeste, to jeste. Kažem pa baš opet, zato Janiša, Janiša sam dao reč i ta moja reč ostati do kraja, neću ga na Instagramu ono objavljivati, one moje zezalice i rime i sve ostalo. Ove ostale ću sve, naravno, ko mi dođe na red. Lično, možda se sad ti ne slažeš sa mnom, ali eto, ja bih voleo da Maja uzme neko bolje mesto. Maja se pokazala ove sezone onako ljudski i meni onako sve što Maja kaže nekako kao da ja pričam i eto, ovim putem pozdravljam Takija i da Maja pobedi što se mene tiče. Sad svako kažem ima svoje favorite. Evo da vas mišljamo. Ništa, evo, đavo stvarno ima šta za reći. Ja ću sad probat opet izaći iz live-a, da ona uđe kao gost. Kristina, čekaj, molim te. Ti dao lovu, ej, sačekaj. Šta, da mi daš lovu? Ajde, prvo me slavim. Ajde, kasnije ću, ajde. Daći ti kasnije. Poslaću ti golu. Ništa, ajde, ja ću izaći, pa možda se ja uključim dole kao gost. Uključite nju, molim vas. Kristina, molim te, uključi ajde, sad idemo da ja izađem u gosta dole. Da, đavola primi moj telefon. Možda s đavolima neće da surađuje ovaj moj telefon. Čekamo đavola. Čekamo đavola, evo. Da proverimo da nam se nije priključila. Dejan Triskelion, najbolji ste, hvala, hvala mišljenje o bebici. Bebica, Folerant, kao i obično, malo se potkuva znanjem realitija, tako da vozi priču, ali na kraju će mu presvesti život kada ova mala bude šutnula, tako da zaljubio se bebica u pogrešnu osobu. Znači sad đavo samo treba da klikne na multigest. Ali šta ćemo, ljubav ne bira, tako da ne biramo mi u koga ćemo se zaljubiti, jednostavno to se desi ili ne. Samo bebici. Kaže, ja neću lovu, hoću bolijer. Bolijer, kupit ćemo, koliko litara hoćeš? Maja i Mensur, njih dvoje meni su, eto, dvoje favorita, tako da... Maja je legenda ove godine, svaki čas priča onako sve kako bi ja pričao i jednostavno, Maja je bila to što jeste, ali se promenila i eto, daje mi je šansu da ostane takva. Svaka je čast, ovim putem pozdravljam Takija. Kaže, puna elita patrona. Patrona, ima patrona, kakvi hoćeš. Sve ono za lovačku pušku. Đavo piše, evo ti što kaže, nemam pristup kad stisnem na... Multigest. Kako nema pristup? Pa nemam pojma, evo ja ću sada pošaljem multigest, evo ja sam pritisnula multigest. Da li mi... Pa ne znam. Sve to reality, pa čak i ova vožnja nas možda bude za dobrobit... Reality, a eto, da se polemiše oko reality, pa makar i na negativan način, ali se polemiše, tako da, eto, vidjet ćemo i loša reklama je dobra reklama za Pink, tako da, možda nas oni sve prave budalama, ali eto. Nikolap. Osmane. Nema nikog. Mišljenje o Kačavendi, pa o Kačavendi imam mišljenje isto onako realno. Mislim da bi ona svašta rekla, ali jednostavno provalila je Kačavenda. Zna igricu, zna da ne sme mnogo da izlazi iz te neke teme, tako da se drži, a u sebi se jede. Siguran Evo, sam. Prihvatamo Juli kao guest. Juli po treći put. Idemo, Juli! Ovo nisu istine, majke. Znači, kad se ja uključim, ova ne može. Kad se ja isključim, ona ne može i sve tako u krug. Đavo je napisala da ne dozvoljava da se priključi kao multigest. Možda je zaključan profil, možda nešto nije do njenog profila. Ne znam. Koji su tražili, znači nije do nas.
Ne znam zašto. Šta, šta, Brate, šta je u ja sam ulazila u goste Bilerijanu, ljudima šta je, sa brate, deset za ovo malo pratioca. čaja će isto proći kao i bebica, bit će plač majke Božije, to se zna, to će biti preskakanja, ako ne preskakanja, bit će na kraju doviđenja, prijatno. Mi ona odlazi kod svojih roditelja, šta ostaje sam, tako da... Propalo nam je ja mu lično ne želim to, ali vidim da dečko nije baš u vinkli, nešto je prolupo tamo. Ima neke čudne ispade za njegovo godište, ipak on ima 40 i nešto godina, ne bi trebalo se ponašao ako baš klinački. Što bi rekao Kristijan Njega Bogović, treba klinački. Ko bebicu u naramak i ja uljati po cijeli dan. Nije u vinkli, nije. Ne znam šta je s tim đavolom, šta se dešava jebote. Ne znam, đavo, neko nam je bacio sihire, kažu da nam neko bacio sihire, zato nam neće. A to tasmanijski đavo ili... Da, uf, ona je tasmanijski, je ništa za njim, vjerujem. Za Beč. Šta je, uf, što drugi pubertet, da, šta je odlepio, dečko. Ja Zovite Zejna, ko je Zejna? Biće ludilo, bezbroj ludila. Ni ona koja je hladna kao led, brate. Ne može da je potrese ništa. Ma ne pravim više live ni jedan. Evo, ovo je sad gost, sam isto ušla sam da probali smo, ne ide. Ja mislim da to Naravno, nešto dobar. Pozdrav za Kolandiju, pozdrav za Kolandiju, nisam vidio, izvinite, Ljilja Vujović 461. Pozdrav za Kolandiju i za Amsterdam posebno. Reci ti Juli šta đavo zna, pa đavo sve zna. Joj, Juli... Čekaj, ne može pričati Juli. Dobro, okej. Reci, reci. Ne, pitaj me za Đedovića, ja i dalje imam... Ne mogu ja da imam loše mišljenje, ja sa Đedovićem, sa Milanom, sa tim ljudima se znam lično, srećemo se na nekim veseljima, uvek smo negde tako, tako da... Što se tiče njih napolju, okej su likovi, sve najbolje o njima mogu da kažem. Jednostavno, kad su u reality, imaju svoje uloge, bave se time i za to su plaćeni, tako da, šta da kažem za Đedovića, znam pa, da će mi reći kad bude izašao, to je sigurno, ma pusti kurvu, mislim, za dosta njih će to reći, tako da, eto, razumem dečka u potpunosti, a sad, ume da bude na jeziku jako prljav i mene neki put iznervira koliko voli da... Ali opet kad izađu onda plać majke Božije, ja opazi ovo, ja ovaj će ovo, ja ovaj, pa treba si brate da razmišljaš na vreme da toliko ne pljuješ ljude i da li si ti taj kapacitet koji može da pljuje toliko ljude, a da šetaš posle ulicom tako tek, to treba da. Imati, treba stajati za svojih reči. Normalno, uvijek. A ne znam, pretjera Đedović u mnogo čemu i pokaže samo da je zao, ispada baš ono da je zao. Ali opet nekako, ne znam, u jednu ruku isto mislim da je to igra i svašta nešto i ne znam, evo, nekad ga opravdam, nekad ga pljujem, nekad ga hejtam do maksimuma, nekad zakuca, dobro kaže, tako, samo, mislim, Ej, onda, pa ti, ja sam eto... stvarno, Ja sam stvarno očekivala od njega kad uđe u zadrugu da će biti totalno drugačiji od onoga što je bio, da će već šprdati, da će... On, Juli, pa ne može onda pljuje Aneli kad je on doveo jebote. Da. On pa je doveo, ne on mora je pljuvati obećao, nju, ali može, na primjer, može komentarisati ostale situacije, ne mora je pljuvati, nego može realno pogledati neke stvari, reći, kao što je onaj dan, na primjer, sa Majom na krevetu sve realno iznio, sve realno rekao, znači top, onako da je bio od početka, znači bilo bi Dobar, ali, pa, super. Pati, možda smo mi malo požurili u tim njihovim krajnjim, možda to nije krajnji cilj njihov, možda tek treba da krenu oni njih da razvodnjavaju i na kraju da im, ono što se kaže, naprave šov od života, razumeš? Sad su još uvek u bajkama nekim, tako da eto, brani i na kraju se ispostavi da uvek je, neko će od njih da strada od strane njih, tako da nemoj da misliš da neće. Naravno, favorit će se favorizovati uvek, sad da. Imamo dva favorita, to je po meni Mala Anita i Aneli. E sad,
Vidjet ćemo. Pa slušaj, ja isto mislim, ja više mislim da će Anita tu odnijeti, ne znam, tako imam neki osjećaj. Anita ili Miona, vjeruj mi da će Miona iz Sjene, da će se tu desiti ono kao Fina, ovo ono, ovako, onako, ako nagaze Aneli recimo, ako nagaze Aneli, svašta će tu biti. Nema, pa zato kaže, može Aneli da nagaze na kraju, a možda ako ne nagaze, onda ide ona na neko prvo mesto, tamo drugo. Ide na nešto, a šta ide, ne Nada, drugo mesto, veruj mi, bolje da bude i treće, četvrto, peto, nego drugo. Drugo je najgore mesto, ja mislim, Jest, jest, taj koji jest. dobije drugo, taj se tako zajebao Bravo. da nije normalno. Ko je to, Tina? To je đavo, uključit ćemo ovako. Đavo. Bravo. Evo, đavo Evo, se dosetio uspeli pa je smo, zvao čekajte. Tistinu Sad ćemo da na uključimo. peglu. Jeste čuješ, đavole? Moram da Evo, približiš uključit ćemo telefon. Evo, đavola. đavola na drugom telefonu, tako da eto, čućimo Ljudi, ljudi. nećete ostati uskrčeni. Juli, evo nam je đavo. Eto Dobro ga. veče, dobro veče, đavole, izvolite, imate reč. Dobro veče. E, meni na onaj TikToku kasnije to vam žurite, pa ću vas ja na telefon slušati, pa ćemo razgovor obaviti. Čekaj da vidim, da li ova može da... Jel ima ovde speakerphone da se uključi? Samo malo. Gde se ovde... A, Evo, sad možeš da pričaš šta god Sad se hoćeš. bolje Eto, slušaš. pitamo te u vezi elite, da, eto, nećemo da ti postavljamo pitanja, ti poznaješ reality onako što se kaže do koske, pa eto, reci ti neko svoje mišljenje i pričaj o kome god hoćeš. Ok, čujete me svi? Da, sve je okej. Super. Vidite kako sam se ja snašla s tim. Pokušavam, ne ide, nešto dešava. Da li je do države, da li ima neka ograničenja, ne znam, ali zaista ne ide. Cijelo vrijeme piše da nemam pristup live-u. Tako da, evo me, snašla sam se. Ok, Bravo, drago pričaj nam se. je da se pojavila, imaš jako lepo ime, nadam se da ne ličeš baš toliko na đavola, ali eto. Vidi, ja sam anđeo. drago mi je, drago mi je. Dobro, Anđela, đavole, možeš da kreneš, reci šta hoćeš ili da ti postavimo pitanja, ali ja nemam za tebe pitanja, pošto znam da se baviš realitim kao i ja, dosta poznaješ, pa eto ti sama, eto ljudima, ovi koji su sad trenutno na vezi, ispričaj svoju priču i neku svoju, eto. E, pa ja se osjećam trenutno kao glavni ovaj bot ili patron, kako kaže naša draga Aneli. S tim da sam ja tu 7 godina kao i Đulije, kao i ti, kao puno, puno nas. Znači, prvo sam krenula kao fanpage, to svi znaju, 3 godine sam bila fanpage Lune i Marka, a kasnije sam krenula ove druge vode. Tako da molimo ove koji Što sponsoruju znači, izvini, svoje. što znači da si meni jebala kevu. Nisi ni svjestan koliko Znam, puta. Srušili ste me jedno 300 puta, ali se ne osjećam imena profila. Okej, nastavi samo, ja slušaj Pa ljudi. dobro, ajde, svi smo ono zaboravili te neke stare dane, jebiga, borili smo se svi ko lavovi. Ne, ali evo voditelji kukaju kako ljudi prete, a šta smo mi preživljavali, brate, i kakve ratove smo vodili, pa se nikom nismo žalili. Baš. Je, vjerujem, ja još uvijek čekam neke tužbe što smo novinar najavili prije jedno 4 godine, nikako da dođu, vjerovatno Švedska daleko, ne znam, baš. Ali standard je viga. Mislim, ni ovo sistem, ono naš dole balkanski ne može tako lako do đavala se doći, valja do pakla prvo, je. Da. Ništa, evo, možda mi lakše mi postavljaš pitanja, da ja sad ne idem ono gore, dole, pa možda nešto naupadne, pa Evo nešto nek Juli zaboravim. postavlja. Evo Ajde, daću. znaš, ti pričat, ne trebaju ti pitanja, pa kreni redom i pričaj. Nemoj Evo, se sad pošto folirati. pričamo danas o eto produkciji, o našem vređanju nas i sve ostalo, reci o tome nešto. E, pa mi smo tu noć ono, stvarno komentarisali, prvo je krenulo ono, sve kroz zafrkanciju, za jebanciju, pošto smo ono, u dobu informacija se mi isplaćujemo, pa evo čekamo svi te pare. Ja bi za početak jednu grijalicu, pošto sam na balkonu, zaledi se, ali u pare bi mi dobro došle, naravno. I tako da je krenulo kroz zajebanciju, dok gospodin, naravno, naš budući želio bi pobjednik Janjuš nije ustao i počeo da nas vrijeđa. Ali mi smo je učili nekako da nas vrijeđaju, ali nikada to vrijeđanje nije dobilo potvrdu od voditelja. Nikada to vrijeđanje nije bilo ono kao da, u pravu ste, oni su botovi, oni su, bukvalno ispada smo govna.
I Đedović na to reče jednu rečenicu, kao oni jedu govna besplatno, a mi pare smo plaćali. Ne, mi serijemo po vama besplatno, a vi jedete ta govna za plaćanje. Mislim, moje mišljenje. Da. Vidje mi se mišljenje tvoje. Pa 100%. Vidje, onaj, što se tiče Đedovića, mi smo ratovali dugo, dugo godina i apsolutno razlog ratovanja mislim da je postojao. Na prvenstveno evo moje pljuvanje njega je bilo kada je bio u ono sa Nabelom Kobajagi best friend i te budalaštine i te kako sam ga pljuvala i te kako sam ga pljuvala i godinu poslije i te kako je on je blokirao na 1000 profila, ali nema veze. Međutim, kad je došla ona, osjećaš ti sam bio si i član te, hajmo reći, humanitarne akcije, tu se pokazao kao čovjek stvarno i onda sam u stvari možda i vidjela da trebam da razgraničim tu reality učesnik i osoba kao osoba van tog reality učesnika. I onda njegova i ta rečenica koja je glasila ja sam na poslu, nisam budala, mi nekako mi daje možda do znanja u stvari da jest to tako, radi ono što se kaže kao što ja radim to na svom poslu, kao što radi svi to drugi, ne radim ono što je meni čep, nego da sam plaćena da radim. Pa hajde, eto, malo da ju opravdam te neke gluposti koje buba, zna da buba i to dobro. Tako da s tim bi, hajmo reći, opravdala sve to. Ne bi njega baš gledala kao reality učesnika, zato što volim da nerviram moje stare učesnike grupa s kojima sam bila, kojima bukvalno ono, kosa na glavi se diže kad ja spomenim Đedovića, a ona da je obavljestim da ću opet mu poslati čestitku, nek čekaju pa nek opet pljuju, nema veze. Da, posla, već je poslata čestitka za Đedovića, onaj, za Lejdin rođendan. Da, Džani, zato je meni bilo čudno kad se rekao je pila kao, da, ja bi sad popila kao s njim, ali mimo reality, ono kao sa čovjekom čovjekom, ne, kao reality igrača. Aj, mislim, to ne bi bilo veći tračara. Ćao, už djavolo. Ništa, vraćamo Đedovića na kafu, na leto. Da. Ne može da dođe on do mene, ne. Idemo dalje, ajde, što se tiče gospodina Janiša, vidim. Prva ja kada sam onaj čula da mu je brat se objesio i sve, kako god okreneš, ti smo mi nekako malo i pljuvali tog rahmetli brata i sve to kada se saznalo da je ima kak dobra grupa ili stranca, nemam blage veze, nebitno. I vjerovano kad sam čula to, ono, baš mi je bilo ono, u želcu i oj, ja nekad da mu jedičnu pustim. Znaš, ono, dođeš u situaciju, kažeš što treba to u životu, ne znam. Međutim, gledala sam kasnije njegovu izjavu na sahrani, njegovo čitanje onog pisma i ono gledala u šoku. Ali hajde, i to hajde nekako. Ušutila sam, nismo htjeli da ga pljujemo ništa. Iz poštovanja, kako god, tako je kako je. Ulazi lik u zadrugu sa pričom, znači Aneli očima ne može da gleda, gadi mu se, povraća mu se od nje. Saznao je ovo, saznao je ono, znači pljuje je... Ono ne najstrašnije, nego ono ne bi čovjek pljunuo osobu koju na ulici nađe svu prljavu, ono gazinu, a ne osobu koju Kobajagi voliš. Priča svima, serije po njoj svima redom. Da bi se jel nakon nekoliko dana pomirio s njom i odjednom on ju toliko voli. On bez nje ne može da živi, njen zagrljaj i njegov lijek. Znači da nema nje, on bi crkao, on bi krepao. Svi to naravno to gledamo, svi znamo priču tu lažnu, gledamo i ne vjerujemo u stvar šta gledamo. Kada je došao sa stvarima za Uroša, ja sam prva rekla svaka čast, jer mi je koliko god ja tog ovoga Uroša i ne podnosim nešto, baš mi je ono dijete koje je tako namazano, tako, ba ne znam što ga nazvate, ali opet žao mi je kad vidiš da nema neko šta da obuče, da lijepi te patike, cipele, šta je već lijepio. I onda on dođe s tim stvarima i znaš, ono, probud u tebi, onaj osjećaj neki, pa svaka mu čast. Ajde, možda je bilo to što je bilo sa bratom, pa možda mu je neka starica proradila nešto. I onda dobijemo šta poruke od Jelene Batos, da u stvaru on nije kupio ni jednu jedinu krpicu. Ajde, opet da kažemo, plus jedan je taj što je možda otišao i to da kupi, da ne kažemo da nije nešto uradio, uradio je. Otišao je da kupi kako se dobije to za malog, ali opet kasnije dobijemo i taj demant to jeste, otišao je onda kupi da bi kupio sebi. Dalje, izvijem malo najluđijem u TikTok, pa mi vamo kasnije izvuk pa se... Okej, okej, samo ti... Me, čujemo, te čujemo, sam priča.
Hajde, znači tu, automatski još gore nego što jeste, odati još gore u glave pomisao da je u stvari na svu tu muku i na sam taj jad i na tu žalost i sve, ti se opet u stanju duđeš da baraš i prvo te za drugare, pa onda gledaoce i sve ostalo. Onda se krivi ta Jelena Bačo zašto je to iznijela. Pa mislim, realno, ko ne bi iznio, kad ti svako ko vidi da se neko kiti tvojim perjem, normalno ćeš iznijeti to. Dobro, druže, poštujem sve tvoju nesreću, ono, apsolutno poštujem, nikad tu to ne bi udarila, ali, halo, imamo mi, ja, mislim, on kaže u Švedskoj, pa ne, nije da mi u Švedskoj sjedimo na stolici dobivamo pare, i te kako radimo za te pare, i te kako Šveđani nas Balkance gule za te pare, i cura uzme te pare od svoje djece i pošalje Janjušu, da kupi malom, ovaj Kopijagi poslao slike, kupio druže pola onog marketa, a on i ono me jedan šampon, jednu pastu za zube. Sačuo se stvarno. Dalje, meni lično, evo iskreno sada, najgadnija osoba u svim ovim zadrugama muška, od muškaraca je Janjiš. Prvo, lik svaku zadrugu kad izađe, a da nije pobjedio, pljuje, psuje. Svi smo mi idioti, ko su ti debili koji su glasali za toga, ko je taj retard koji je glasao za toga, ko je ovaj majmun koji je glasao za toga, konstantno pljuvanje svaki put kada taj čovjek ne pobjedi. I apsolutno svi znamo samog starta da taj čovjek uđe da pobjedi. A taj čovjek treba da zna da bi pobjedio drugog, ne može da se reći po svojoj podršci, on je ovi danas usruo svoju podršku ko niko, nikad nikoga. Znači, ali bukvalno, obraćuju im se takvim tonom, takvim, to je ono što stvari mi svi mrzimo, mi možemo postati fan page svakoga i podržati nekoga u nekom momentu, a kad ti pomisliš da si meni šef i da si meni vođa i kad se ti meni tako obraćaš, izvin druže, ne može. Znači, niti me hraniš, niti me oblačiš, niti što, ovo je apsolutno čista moja volja, odnosno hobi. Evo, realno, kod mene odu u Švedsku i zima i ono depresivna totalna. Šta da radim, druže, ja ovdje djecu uspavam, hvala Bogu, i uzmem, zajebavam se po ovom čudu, znači, zajebavam se. Niti ovo radi profesionalno, niti ko plaća za ovo, ako ko hoće. Mogu samo te pitam, da li misliš da je Janjuš dobio neki veter u leđa kad toliko možda pljuje po podršci, a zna da od njih zavisi, da je možda dobio neki gas da će on možda da pobedi, pa ga boli ovo i za podršku i za sve ostalo? Pa da, ali evo, Osmane, ti 100 godinama isto kao i mi. Odlično znaš da je hejt uvijek više palio nego podrška. Uvijek su pokušavali nas pojedinje da toliko izritiraju, da mi toliko raspalimo i onda tim ljudima ti dižeš nekako, hajmo reći, na rating prije svega, drugo, svi se zanimaju ko su ti, šta su ti, pravi žrtve od njih. I evo, 7 godina bukvalno je ta priča. A da li misliš da sad, da je sad to upravo produkcija uradila sa nama, što se bavimo time, a dajemo njima na značenju? Vjeruj mi, iskreno, moje mišljenje da i tekako ovo je bukvalno sranje produkcije po nama. Jer vidi drugo, ti kad neć, kako je prije bile u zadruzi jedan, jedna pogrešna rečenica, diskvalifikovan si, jedna pogrešna rečenica, mjesečni honorar. Sjećaš se, ne znam kako se zvao, ispripluje onaj crni humor, i tekako mi je bilo za televizije, ali 3 sekunde su bile da on bude vani. Znači, udaranje na vjeru, na rasu, na nešto, iste sekunde su ljudi bili van, gdje to sad, još kaže ono nula tolerancija, čega je nula tolerancija? Ono realno čega je nula? Prije je, ja sam, je, znači svi znaju koliko sam nam bila aktivna prije, iako sam na poslu, ja sam znala sa posla, uključit live života, mi vozim auto, znači od jednog do drugog mjesta, ja upalim vas da bi mi komentarisali šta je bilo. Nismo spavali noćima, toliko je bilo zanimljivo, jer prije svega nije bilo informacija, nisu znali gdje su došli, gdje su pošli. Bilo je realno. U prvoj sezoni, ako se sjećaš, imali smo direktna uključenja gledalaca u kuću, gdje si direktno se mogao obratiti njima da čuju direktno oni naša mišljenja. Apsolutno toga više nema. Da li misliš da bi to trebalo da vrate sad na neki način, da se uključujemo i mi imamo dušu, mislim ono, mi smo neki igrači spoljni, više se bavimo realitim nego oni sami tamo u koji sede za crnim stolom. Pa da li bi mi mogli da dobijemo neka takva pitanja, da se ubacimo u neke emisije direktno? Ali da li bi oni možda i tada nešto blefirali pa bi puštali ljude koji njima odgovara? Realno,
i te kako bi on puštao ljude kao što puštaju narod pita. Kao što puštaju narod pita onaj ko odgovara, a ko ne odgovara bude presječan, to smo vidjeli mi kad smo lagale. Ja znam, milion puta sam zvala, eto čisto ono raspale, znaš, prije ja poludim i nazovem i čekam po sat i po na toj crnoj vezi i sami na kraju ugase. Tako da ne odgovaramo mi svi za te programe i ne odgovara naše mišljenje apsolutno svih nas za taj program da se čuje i vidi. Pravljenje pobjednika od strane produkcije je totalna glupost, jer ne vidimo da svrhu tog realitija. Apsolutno, to isto onda ako da imaš ti realiti i kući, zatvoreni ti, prezumiješ, mislim tako, sama sam sebi pobjednik, tako on pravi sam svoj pobjednik, a ti budalo glasaj, ti budalo govori šta treba, kako treba, gdje treba, nerviraj se, mislim ja se ne nerviram uopšte više i znam da se ni vi ne nervirate, ali opet da nas pljuju nakon 7 godina, a od nas kradu materijal, nama su novinari pisali, moram i na Milana, da jao Milan, gledaj. Ovo moram zaista izviniti, prekinut ću ovu temu, moram na Milana odmah dok mi naumpao. Ako se sjećate, kada odšao sa Pinka, bila je prvo pljuvačna po Pinku, jel tako? Znači, hajmo reći, ne pljuvačna, pljuvačina, ali čisto nekako ono ko čita između redova dao do znanja da ga nisu ispoštovali, da on želi više, da on može više, da je on nešto iznad svega toga i on je našao nešto više. Otišao, sretno bilo. Govorili smo da nedostaje tu ono njegovo da zapali, raspali, nedostaje to malo, znaš da imaš tu nekog humora opet od strane njega i da se nasmije čovjek i sve, sve to stoji. Kada je skontao da je pogriješio, on je grebao da se vrati. On je pisao svim adminima, on je lajkao svim adminima, on je sve admine dijelio. Pa bukvalno samo što je, što je molio, on objavljujte me 24 sata, jedino tako kako zove ovaj ću se vratiti. Što su pojedini radili, ja nisam jer svi znaju moju njegovu historiju od patika. Pa nadalje, da ne pričam to svi znaju prve tri godine te ludnice i ti gluposti, vratio se. Iskreno, ono, haj bilo mi drago, haj malo ono da se promijeni nešto. Lik nikad gori. Vratio se pun sebe, vratio se sav uzdignut, vratio se ko da bi taj reality propao bez njega, vidjeli smo da itekako nije propao kad je i otišao. Propao je zbog njihovog kriminala i dopuštanja svega onoga što su dopustili. I realno svaku noć evo ovo malo što ispratim pošto znaš onaj kad vidim kako krenu i koje su teme ne možeš ti tu ništa ni pratiti gadno ti da gledaš da slušaš pojedine debile jednostavno njegove laži njegovo izvrtanje pojedinih riječi i rečenica onda skraćiva ja vidjeli smo stanje kad su pustili klip znači klip koji je izrezan na 300 dijelova da bi on dobili jednu rečenicu on sklopi da ova nazvala dijete cigančetom što nije nazvala cigančetom nego kao druga stvar i to ciganče i to kad nešto uzimaju evo barem ja sam Sarajeva inače kod nas to ide malo drugačije vjerovatno i svugdje samo što znaš no malo je to ono i tabu tema ne smiješ da kažeš neke stvari evo ja prva imam jako dobro prijateljicu koja je Romkinja pod broj 1 čista, pedantna, školovana djeca školovana idu u školu muž školovan znači apsolutno tip top žena nebitno je Romkinja ili nije ko to gleda e, mi u Sarajevu kažemo no, gledaj da ispod cigan ili ciganče misli se na zapuštenog misli se na neškolovanog znaš, možda je ružno i sve to, ali ja bi ga živiš u takvom svijetu, živiš tu gdje živiš i tako je. Ne mogu ja sad promijeniti nešto što cijelo bubam Sarajevo i Bosna priča, sad da ja kažem, a ne, mi to ne kažemo, da kažemo, ja bi te razumiješ. I vjerovatno taj stanina rečenica kao od ciganče Marku dvije, nije mislila dijete cigan koje prosi po ulici, nego je mislila ono da tako ispada kako oni predstavljaju to. Moje mišljenje. Znači ja nisam ni ljubitelj one stanje da ne bude da branim stanju, apsolutno ne, nego moje mišljenje za tu rečenicu gdje se puno malo povezivalo kako možda za tuđe dijete da kaže nešto. Isto kao što su rekli, otkud pravo stanje da uzme dijete. Mislim, ako imam imalo logike, ko može da uzme dijete ko nema veze s tim djetetom. Znači dijete nije stato da bude, kako se zove, adopt, kako se kaže, jebemo majku. zašto misliš da eto, Stanija im je izlazila u susret, čak i dolazila tamo iz Amerike ovdje da učestvuje u emisijama. Da li su oni nju sažvakali prosto i samo izbacili, eto sad je kritikuju. Zbog čega oni to sad rade, to meni nije jasno. Jer Stanija je, koliko znamo, dug saradnik Pinka, pojavljuje se u tim emisijama, bila je čak i u pari realitija, osvajala to neko prvo mesto. Zašto je sad taj atak na nju, da dignu taj reality ili zbog čega oni sad to rade?
Pa znaš šta, imamo malo tu, barem ja gledam iz više uglova. Prvo, hajde, evo, krenut ću. Što znači, izvini, što znači sad, oni svakog tako mogu da, znaš, da te uzdignu, što je, eto, moguće, jer su toliko veliki da mogu da te dignu i da te spuste, ali koji je razlog tog spuštanja, to meni nije jasno sada. Pa ja mislim kako njima ide u korist. Znaš, Stanja nije učesnik realitija, nemaju glasača od Stanje trenutno, nemaju pare od Stanje ni glasača, vjerovatno, tako da njima nije u korist da Stanju dižu. E, s tim da Anjeli sad pobjedana sa Stanjom, a Anjeli je unutra, pa bolje dizat Anjeli i onaj dobiti glasača na osnovu Anjeli, nego ovamo što Stanje nema. Što se tiče Stanje, Stanja je apsolutno osoba koja voli marketing, to svi znamo od starta. Stanja u svakoj priči će da bude apsolutno negadajući, ali to pozitivna i negativna priča, ali realno pričajući, jedina greška Stanina u svem ovome je bila što je vodila Asminovu bitku sa Anjeli. Znači da je ono, bila dama, ostala po strani, ne zanima me ta priča, jer odluči da ima dijete, da uzme dijete sebi, ja sam tu, naravno, kao njegov partner, podržat ću to. Jer odluči da šalje pare, ja sam tu kao njegov partner, podržat ću to. Dobro, koliko ja znam, ona je to tako i govorila u emisiji Kod Ljubav. Da, sada. Ne, to je zadnji intervju. Znači, prije toga nije bilo baš tako. Prije toga je ona pravdala njega, pokazivala satove, prstenje i ostalo. Znaš, malo i provocirala. Nije da nije nama spravimo budale. Ali opet kaže, nije ona kriva, druže, za sve ovo. Pod broj jedan, Aneli koja je ušla sa kukanjem, znači da je Asmin prevario. Pa dobro, gdje je taj Alen bio onda tu? Kad prije druže i Alen? Kad prije i Janjuš? Kad prije sve tu, ta 4 mjeseca? Nema logike. A opet druge strane, kao što rekao, ja sam starala da sam malo više upoznata sa tom porodicom, sa njihovim radovima i sa svim ostalim, koji naravno ne bi, ako vam kažem ovom prilikom, ja da bi prunula po tome, treba da prunem i po nekim ljudima s kojima sam bila jako dobra i s kojima sam možda i porodično vezana, pa neću, krenut ću na drugu stranu. Onaj, tako da odlično znam kakva je to porodica, razumiješ? Šta sam, nešto sam htjela da kažem, je mnogo bitno, pa sam odšla na drugu stranu, mozak mi švira vamo tamo. Ne znam, pitaj me nešto, ne znam. Aha, da, za ovo, za dijete i za sve to, prije svega Anjeli je uvukla svoje dijete u reality i prije realitya. Izbacivanjem, znači klipova, taj sam baš klip gledala, nisam ni znala koja osoba, nego mi izašla tako na TikToku kad sam listala, gdje ona kobajagi plače, a mala joj brišaju suze. Zamisli, dijete od 3 godine brišaju suze i kaže, tata obišao sa Stanjom. Alo, ne pričamo o Einsteinu, pričamo o djetetu 3 godine, sad ima 3 godine, vjerojatno je tad bilo još manje, razumiješ? Ali hajde, znaš ono, opet kažem, vjerojatno to ta bila priprema i priča, tužna mama, bivša, bla bla i te gluposti. Ulazi kao udata žena vjerski, kaže nema papira. Ok, evo ja kao muslimanka znam da apsolutno ćeš da dobiješ papir, kao certifikat islamske zajednice, a si vjenčani, usto ćeš da dobiješ Kur'an, a prije svega kako je vjenčanje bez svjedoka? Ne postoji. Znači tako da ta priča ono mačku odrepu. Da bi se vjenčao, znači po islamskim običajima i svim ostalim, znači prvo ćeš imaš svjedoke, dobit ćeš taj papir i dobit ćeš Kur'an, apsolutno. Međutim, ne, Anjeli tvrdi da je da to, hajde što Anjeli, nego tu me malo i mensurno iznenadio kad je podigao se i kad je rekao, ne, kao ne može, ne treba papir, će ne treba, mislim, koja glupost, ali hajde možda on ne zna, nije se ženio jedan, šta će. Dobro, možda oni nemaju papira, ali to mora da ostane negdje zapisano. Pa normalno da mora u islamskoj zajednici da bude. A to kaže, negdje mora da postoji verifikovano to da je ostalo, da su oni uzeli ili nisu. Pa logično to, ali dobije se papir, znači moraš da dobiješ papir kao isto kao što kad odješ u ovaj opštinu i vjenčaš te, znači dobiješ svoj vjenčani list, tako dobiješ ovam od islamske zajednice vjenčani list. Da, vidimo sada ga ona pljuje, valjuje ga za neka nedela koja on možda sad radi ili ne radi, to mi ne znamo, ali vidimo da se bavi time, da udara najniže ono što može da udari po čoveku, tako da eto, ne znam, da, jednostavno... Pročita komentar, da, što se tiče toga to stoji, znači prvo ti moraš građanski vjenča da bi dobio uopšte, kako zove, termin da se vjenčaš u džami, apsolutno to.
Vidim dole komentar piše, pa zato nego sam se ono osvrnula, zato što ona nije spominjala to vjenčanje, nego je spominjala samo vjersko vjenčanje, pa zato je govorim. A vidi, ono, kod nas kaže su islamu, čim si ti spavao, ti sam kao vjenčan, tako da možda nas smatra da to tako ide. Pa moguće, moguće. A možda i taj Karamujić ne izdaje papire, ko zna. Da, Karamujić je najpoznatiji lik, ja mislim, poslije ovih elitara, znači Karamujić koji... Da, dobio je dobro. Oni suki su najspominjaniji u zadruzi. Upravo. E, slušala sam live kod tebe kad je bio jasni. Dobro. Kaj, ono, to sam i komentarsala i na svom Instagramu i sve, znači, koliko vjerujem ovome Asminu je jedno možda 65%, ali vjerujem, ko što smatram da Anjeli lažu, smatram da i on lažu. Jer vidi, tu live kad je bio kod tebe, mislim da si primijetio, hajde nešto pisati jer ipak si kao tu bio voditelj, pa ne bi da te miješam u to, ovo je moje mišljenje. Lik je više puta rekao Stanija, pa jedno 100 puta više je rekao Stanja nego Nora ili moje dijete. Pod broj 1. Pod broj 2, rekao je da ovaj, on se nikad ne bodi kog čerke, svi smo ga zalužio kada je rekao da se odriče čerke do onoga vremena kada bude mala mogla da bira, pa da se obrati njemu ili da bude s njim. Treća stvar, izbacuje neke papire gdje on dokazuje da je staratelj, on i Anjeli. Mislim, logično, družiti je čim se prihvatio svoje dijete, normalno da staratelj. Ko će biti staratelj, ovaj komšija pored, ne razumijem. Znači, to je što kada ja sad kažem, ja sam staratelj, moj muž nije koji je prihvatio djecu, dao im prezime i sve. Normalno da imam staratelj isto kao ja, ali to apsolutno ništa, nikakve veze nema sa pričom koju on pričao. Kao, ne želim ja da pravim neku frku, nešto, kakvu frku za dijete svoje. E, imam dvoje, hvala Bogu, nek sača živa i zdrava, pa i moja zajedno sa njima, ali za svoje dijete. Slušaj, ne, mene jedna sita grofica, 5 i 10, i ne znam koji kriminala zaustavio da ja svoje dijete uzmem u svoje ruke. Pogotovo što je njegovo dijete strani državljanin. Idemo dalje. Dijete je otišlo za Bosnu, u stvaru Hrvatsku, u Dubrovnik gdje su već, sa svojim djetetom. Pa ti si druža morao dati puno moć da to dijete prijeđe granicu. Ja sam je sa svojom djetom, moj muž treba da odije kako zove kod notara da potpiše i moje ime i prezime i od kojeg to koji perioda mi daje to, gdje se, razumiješ? Tako da ima tu puno laži koje on priča, znaš da sad on ispadne brižan otac, a u stvari ne bilo od brižnog čovjeka. Druga stvar, ne moraš ti slati svom djetetu pare, kupi mu paket i slatkiša, da se usere od slatkiša, kupio i odjeću u njenom broju, u obuću, zato čisto tako daj do znanja, ono, neću vam slat pare da vi trošite par od moje djece, ali moje djece će imati apsolutno sve što treba da ima. Ja bi barem to tako radio. Dobro, neko. I sve da je to tako kako ti pričaš, ima tu istine dosta, kažem ja, nije niko bezgrešan, ali šta ima Asmin sada, Asmin je u spoljnom svetu, zašto se on i Stanija non stop spominju, da li se ovaj Anjeli pere na taj način i šta radi? Ma, pravi rejting jednostavno. Koju priču Anjeli imala? Koju bi ona priču imala unutra? Pa znam, ali onda spominju dečka, kao što radi Milan Milošević, kao što radi Darko, najniže udarce, tako da ja da sam na njegovom mestu isto bi se branio i ko zna šta bi, možda i gore bi neke stvari radio, ovaj, ipak dečko nije u realitiju, a toliko se spominje i toliko se pljuje po njemu i sve ostalo. Znači, ja bi najviše volio kad bi taj dečko mogao da uđe u realiti i da se tu prava istina dozna. Ali ja koliko sam pričao s njim, on nešto izbjegava, to neće da ulazi u realiti, jednostavno pa ja ne vidi sebe. Da, mislim da u stvari njima ta jesi i da njega nekako uvuku unutra. Pa to bi im bio pravi pogodak, ali ne znam, znaš, on negira to i vidim po njemu da ne folira, već da mu se stvarno ne ulazi. Pa zato ja kažem, ja njemu vjerujem 70%, ali vjerujem 10%. Ja da sam na njegovom mestu u toj situaciji, ja bi morao da uđem. Pa makar na jedan dan, samo da se, eto, za crnim stolom sede i da se neke stvari rasprave. Ja moram da uđem. Ja sam shvatila njega po njegovom pisanju da je on prihvatio da uđe jedan dan, za taj jedan dan, ali međutim da mu sad oni ne dopuštaju, vjerovatno ne bi im odgovaralo da on kaže svoju stranu priče u kući. Pa dobro, to ćemo vidjeti. Ti ubaciš neki ono crv sumnje ili nešto tu, pa da ono zadrugari mogu i malo da ono glavom dumaju, pa jel možda priča istinu ili ne priča. Sjeća se samo kad je bila ova zadnja autovizija, kada je ovaj Miki i kad su Dejan
bukvalno nakon 4-5 komentara mjesec dana su im dali priče. Koliko ratova posle toga izbije, pucanja, prijateljstava i svega ostalo. Eto, Miki je čak neko ko razmišlja svojom glavom i čak ne, vidim neke sličnosti s njim i ja bi isto tako postupio da sam bio na njegovom mestu. On je trebao da dobije neko mesto voditelja tamo, nešto je trebao da radi u eliti, da se pojavljuje onako. I ovaj, međutim, posle te emisije Miki je dobio, izgleda, sva vrata su mu zatvorena, tako da eto, opet nije teo da sluša, verovatno preko mikrofona, njihove neke naredbe, bio je sam svoj i eto, zbog toga ne verujem da će se pojavljivati. Iskreno volio bih da vidim Mikija. Da, nažalost može to da bude, kako zove, uvijek, mora da bude uvijek, ako igraš po njihovom, dobro došao, ako ne igraš, tu ti nije mjesto. Pa znam, ali nije onda to pravi reality, pusti ljude da razmišljaju svojim mozgom. Ali ovdje realiti ja nima već 4 godine. Ali nema tu onda zanimljivosti, ljudi će prestati da se bave time. Veruj mi, ja kad budem ugasio taj program, onda više se neću pojavljivati i znaš koliko je sati, a verovatno i ti. Niko nije više glup, mi smo doktorirali smo realiti je, tako da ne može niko da nas zajebe, niti da priča gluposti, da nas uverava u nečije laži i sve ostalo. Daj pusti, da malo i ljudi koji su svesni situacije da malo pričaju o realitiju onako istinski, da ne bude laži i prevare. Šta mi sad treba da blejimo ko ovce i da kažemo da u pravu ste, a vidimo nepravdu? Baš. Razumeš? Onda neću gledati realiti, ugasit ću ga i neću gledati više realiti. Pa ja sam ugasila. To će ti uskoro i biti tako da će većina odustati. A ništa, pisat ćemo peticiju da ljudi više ne gledaju onda realiti. Da. Borit ćemo se svim silama. Čekaj, moram da vam kažem za Kečavendu. Pitajte mi mišljenje, molim vas. Ajde, pitanje, eto, šta misliš o Kečavendu? Ajde i gasijemo se. Ajde, važi. Ajde, šuti tamo, sad trena sam pokušavala ući, sad bi ona mene gasila. Čuti tamo. Evo, ljudi, koliko vidim, ljudi su oduševljeni tobom, tvojim analizama projekta, tako da... I pljuju me neki. Samo da znate da vas 13.000 sve ukupno gleda na YouTube. Ljudi koji te eto podržavaju, pitaju ko je ova žena. Ali je tako da si idiot koji gleda 7 godina Bubutava. Nije Ermina. Nije Ermina. Svi me miješaju, znači kad mi čuju glas, apsolutno. Imate isti taj naglasak, taj boju glasa nekako imate slično. Nije. Pa znaš šta, i kod nje, kako sam skontala, pola Sanđaklije, pola Bosanci, tako i kod mene, pola Sanđaklije, pola Bosanci, pa tako da ima tu vjerovatno akcenta. Eto, ovim putem pozdravljamo tvoju familiju i Erminu i tvoju, sve najljepše, želimo. Reci nam još to pitanje o Kečavendi. Moram, naljutla me neki dan, pravo me naljutla neki dan, znači živac mi je digla 100 na sat. Paki, pozdrav, paki. Kako zove, njeno stanje, prvo haj ovo kaže sa Samirom, sam jeste i kulturan i ovako što se tiče toga stvarno nemam šta reći, ali druže, ne bi on oko meni bio 5 minuta, ja do zadnjeg lika nisam vidjela, znači vjeruj mi, ono, ne znam, odvratan mi je do bola, što se tiče nekako mi je ljigav sam. Njegovo učešće se zasnivalo da bi on povećao svijest ljudi o autizmu. Učinio je to sa prvom rečenicom gdje je naglasio autizam je jedna bolest, gdje je automatski ono ogroman minus i svi mi koji imamo dijete ili djecu s autizmom, prva ja imam, hvala Allahu, znači na minimalnoj dozi autizma, ali prva rečenica kad dobiješ tu dijagnozu za svakog roditelja je budite svjesni da vaše dijete nije bolesno, ovo je samo stanje djeteta. Tako da prva stvar koja mi je meni ono, veliki, veliki minus bio je to, jer samim tim ti meni daješ do znanja da ti druže nemaš blage veze o tome. Znači, da sva ta dalja patetika je ono nula patetika, zato što apsolutno ne da nisu upoznat sa prvom rečenicom i osnovnom rečenicom koju treba da znaš, nego ti prije svega ostavio jednu majku sa dvoje djece takve, sad kako sam shvatila iz njegove priče sa visokim nivom autizma. Ovdje u Švedskoj se to rangira kao nivo 1, 2 i 3, znači po njegovom jedno komuniciraju i nisu toliko, hajmo reći, u ovom svijetu, nego imaju svoj svijet. To je ovdje po švedskom nivou nivo 3, jedan od najvećih i najtežih situacija.
ostavio si takvu majku sa to dvoje djece i ti ganjaš jednu kačevendu. Znači, ti više nisi spomenuo taj autizam ukupno možda 4 puta da sam ja lično čula. Znači, a ušao si, hajmo reći to pričom, ti nisi rekao da želiš tu da gradiš karijeru, barem ono prvi nekog dana što sam ja gledala, kad ste svi predstavljali ko su, šta su, što su tu, nego je njegova rečenica glasila, ja sam ovdje došao da proširim svijest ljudima o autizmu, da znaju šta je to, da se treba boriti, mislim boriti. Ti imaš logopede, imaš psihologa, imaš psihijatra sa kojima radiš i tvoje dijete, znači, odnosno ti si glavna uloga u životu tvog djeteta. Znači sve što ti ponudiš i uradiš za svoje dijete, ti si to uradio. Znači, psiholog tebi ne može pomoći ako ti niješ kući raditi to što trebaš da radiš. Da. Samim tim, znači, možda objasnim da mi je Samir jako odvratan lik, da mi je negativan od prvog dana, od prve te rečenice i što se tiče mene veliki minus, meni ne mogao da priđe, ja sam na čelendinom mjestu i vjerujem da je nervira i vjerujem da joj je smor to što on želi priču preko nje. Neki dan izjavio rečenicu, baš zato sam i povezala s autizmom, zato me iznervirala. Kao ja da sam htjela, mogla sam da ga sahranim, da mu kažem tvoja djeca ne mogu gledati, ali moja mogu. Znači, bukvalno je tako rekla. Njegova djeca, hvala Bogu, nisu slijepa, samo ne govori. Tako da, ono, rečenica prije svega odvratna, samim tim što skontaš na šta aludira, jako odvratno, jako zlo i jako psihopatno. Možemo mi biti svi i odvratni, ovakvi i onakvi, i komentarcati ružno i komentarcati negativno, ali evo ja prva za 7 godina u životu nisam čula nečije djete. Ja iskreno, ja sam se iskreno, evo majke mi naježio sad kad si to rekla i nisam to čuo, da je, pošto ne pratim baš detaljno sve, ako je to rekla, onda neki je na čast. Imaš li kod mene? Imaš li kod mene i kod Julije, ja mislim, imaš kod svih admina, imaš na profilu. Meni je lično pala u očima sada i zaista, eto, ne mogu da imam lepo mišljenje o njoj od ovog trenutka. Ako to mogu da izgovorim. Ja sam je prva branila misleći, ako možda misli onaj mala djeca pa ne gledaju. Međutim, kad sam čula cijeli snimak i početak te rečenice, ja sam mogla da ga sahranim. Znači, automatski znaš na šta ide, sigurno nisi pomisla to je malo dijete, nego si tekako pomisla po njenom vjerovatno razmišljanju, to je dijete možda bolesno, retardirano ili ne znam šta, ne, nije, to su djeca zlato, to djeca puna ljubavi, samo što su malo drugačije i treba se malo drugačije s njima raditi. Eto, to je razlika. A ne, nije slijepo da bi ti tako nešto rekla i mislim, realno jako ružno, jako odvratno. Tako da, onaj, pošto sam na live neki dan na Instagramu držala live gdje sam je malo i hvalila i bila mi interesantna zato što ima, ono, ima nekad interesantne ono fore da te podbode, a opet ono da je malo i smiješno, pa sam je malo koju pohvalila. Međutim, nakon 2-3 dana sam čula tu rečenicu, odnosno tu izjavu gdje ono, mogu da kažem te za jednu majku, za jednu ženu, za jednu osobu općenito, da je ne znam koji je groda, da je ne znam šta, takva izjava mi je ono totalno ono monstruozno. To je katastrofa, to je zaista katastrofa, evo sad sam to čuo prvi put i zaista mi je žena pala očima sada i ja sam je na neki način gotivio, ima šta da kaže, za crnim stolom bila onako jaka, korektna, vidi se da je prošla situ i rešetao, za takvu rečenicu nema opravdanja, tako da eto ljudi čuli ste šta je izjavila Kačovenda, pa vi sami prosudite, tako da nemam reći zaista. Pa da vidi, većina piše ovaj, to misli da je mala, ali zvim te, kako ti možeš nekoga sahraniti s tim što mu reći djete ti je malo i ne gleda ovo, kako je to sahrana nekoga, znaš šta znači sahraniti nekoga, znači uništite, ubite, u ovom slučaju ubite u pojam, znači ono sjebate do bola. A ne možeš ti meni sjeba kad mi kažeš je tvoje dijete malo ne gleda taj program, hvala Bogu da ne gleda. To se kaže blago tvojoj ženi i hvala Bogu da tvojoj ženi koja brani tvojoj maloj djeci ne gleda. Hvala, koja je otina? Da, a ne, evo na primjer ko što imamo situaciju zanjali gdje kaže njeno dijete je gledalo... Sem konfeti, hvala. Izvini što prekidam, evo, nastavi. Kao tvoje dijete od 3 godine gleda prijatelj se uznemirilo se. Koja majka, prvo baka, tetka, pusti je dijete od 3 godine da gleda prijatelj koji je pritom taj put počeo, čini mi se, oko 12 sati. Alo, moj dijete ima 12 godina, u 9 su u krevetu, sine, ti moraš biti sposoban sutra za škole, kako crno u 3 godine. Mislim, katastrofa. Ali ovdje da kažem, znaš da je htjela drugačije, da kaže, rekla bi drugačije. Ne bi rekla tako, da sam htjela ga sahraniti, mogla sam ga.
Znači, zna se na šta aludira, nije niko budala. Dobro, verovatno će sad biti pitanje u vezi te teme, pa ćemo vidjeti šta je u stvari ona... Imaš i video tamo, eto, možeš vidjeti da ne bude da laži ovaj to sve. Pogledat ću baš kasnije i stvarno... Ja sam prva stavila story, ljudi sigurno nije mislila na to, sam se mislila na godine. To svi znaju koji me prate na Instagramu, sam prvo taj story stavila. Međutim, onda su mi poslali pravi video, cijeli, onda što sam čula početak, simbolično je na što misli, nije niko budala. To je, mislim, ono, katastrofa. Drugo, konstantnije uvrede o Hrvatima, konstantno nazivanje Samira Talibanom, konstantno sunet, kako nam govorila Juli, sunet toalete, kako nam govorila? Ma tako nešto, nemam pojma više. Da, ali to da ste reklo prije godinu, u prvoj sezoni, u drugoj sezoni, bila bi itekako burna reakcija, bilo bi itekako pitanja, bilo bi itekako kazni. Šta da je to ono kada je rekla, ej, ti, čao, dobar dan, zdravo, je onaš tako. Da. Ne znam, jeste što, zatekla si me sad sa ovim, tako da eto, stvarno, ne znam što da kažem, majke. Vidi, možda ja ne bi to ni primijetila, ni rekla da kažem ti ja nisam majka djeteta sa autizmom. Možda mi ne bi ni zaparalo uši ili možda ne bi imala tu reakciju koju sam imala, ali s tim da sam ja majka takvog djeteta i znam kakva su to djeca. Opet ponavljam, moj djete ima zaista minimalni samoopsjecija prema slovima i brojima, čitanju i matematici. Nije sada da je u svom svijetu, hvala Bogu, nema nikakvih mentalnih problema, ali njegovo ima. Razumiješ, i da tako udariti ili pomisliti, još javno reći da si pomislio na to, meni je gore nego da je rekla, eto iskreno. Znači ti u svojoj glavi imaš to da bi ti njega mogla uvrijediti na osnovu toga. To isto koja sad neko uvrijedi Janjuša na osnovu mrtvog brata. Užas, katastrofa, veruj mi, majke. Znači na neke stvari se ne udara, koliko god mi ono, pozivaju na robu nas hejterima, patronima, kako kaže naš Anel i botovi, jel kako reći ono? Da, imamo granicu, to krivimo. Ne diramo u djecu, ne diramo u mrtve, ne diramo u roditelje koji se ne miješaju u reality. Čim se ti umiješao u reality, isto kao što se ti miješao u reality, mi smo tebi jeli i pljuvali. Okej, navikao sam ja, čekaj samo da se obrišem. Evo, kad se hoće prepres, Milan ovaj, hvali se ti stan. Ne, evo, a sad mi pišu za zadruga Continue, kaže, zahvaljujući, pozdrav za grupu Continue, kaže, moram da pročitam, vidite kako se sve odgodi i svi gledaju, ne znam koliko tisuća ljudi na YouTube gleda Osmana sad ovaj live i sluša, i koliko ljudi je ušlo i prošlo kroz live, da je sve odgođeno, pa čak i pretres. Eto, tako, veliki pozdrav za zadruga Continue. E, znate kako bi ja... Hvala ljudi, hvala, pozdrav svima, eto. Ako mogu samo da kažem, znači, botovi su odložili pretres. Da. Botovi žele novac, gdje su naše pare? Lovu. Ništa, rekli smo, dogovorili smo se, Osman pravi novi bazen od ovih para silnih, što je skupio kao bot, i onda mi svi botovi idemo kod Osmana na bazen. Ne pravim novi, možda ću veći malo proširiti. Da, veći, pa neki. Ima nas dosta papira, stanemo, nas. Moraš sve ove botove ugostiti, razumiješ? Da. Nešto ću me napraviti. I ti da nas pokradeš, ne još novi, nego bi taj malo nadogradio. Da. Po nama nema veze, naučili smo mi. Ne, treba sam da kažem nešto u vezi tog plaćanja, ako bojagi sve to, zamislite vi 7 godina biti ovdje i pljuvati i komentarisati i ne dat mi treninga. Grahota, života mi grahota. Meni su rođendan obećavali neke jahte pa mi poslali na kraju sliku jahte. Mislim da im rim. Pa dobro, počeli su od razlinica, vidjet ćemo, možda dobiješ, ko zna. Hvala im. Ova ovdje vidiš ta vještica Pandora, ona mi je čak snimala jahtu na moru, poslala mi, zamisli to, provokacije. Pa slušaj, nisam ja džaba Pandora. Ništa, ljudi, meni... Svega ne mogu ja to komentarca, to je meni van pamet komentarca, jel stan ili nije stan,
Znači, ljudi, ja imam dvoje djece, evo otišu sad da spavaju, ja moram sad poslije njih sat vremena čistiti. Ujutru kad ispremim za školu i kada dok dočkuju, dok se obuku, moram dva sata čistiti. A ona sterilnost, ako ona nako čista, onda jebim u mater. Stvarno, nema veze, nek živi, gdje živi, nek se eto hvali i tuđim perijem ako hoće. Meni to nije bitno, meni je samo bitno da ne lažu ljudi i da ne prave nas budalama. A gdje žive, možda imaju vile, možda žive i, razumeš? Tako je. Ako je njima lepo, lepo i meni, tako da uopšte ne gledam ljude na taj način, gledam samo ko laže i ko manipuliše i ko hoće da vara u realitiju. Tu smo mi da im skidamo maske i tako dalje i tako bliže. Tako je. Đavo, drago mi da sam te tu upoznao na neki način ovako preko ovog lajva. Bar sam ti čuo glas, tako da eto. Znači da me zapratite. Hoću, kako neću. Da se ne peglam više po ovom Instagramu. Pozdravi puno dečicu, pozdravi muža, sve ti najlepše želim i ovaj, čujemo se pa ćemo napraviti ponovo uskoro u radio emisiju da vidimo da li će nešto popraviti u ovom realitiju ili će ostati isto. Molim te, nek bude ljetni period, na ovom balkonu je ta topo, sad je hladno, utvrnula sam od glave do pete. Okej. Ti izađi na tvoj balkon, a sita na njen, pa se može da se gledate preko dvogleda. Nije, nekaj ovdje mi se, evo dole, ovaj živim ja jako blizu onoga stara, tako da onda osjeća na kafu kod sitice, zašto da ne, mislim, tu smo, šta da radim. Kutinović, naduvaš mi se da ne kažem čega, ajde, sa damama sam, pa ne smijem da psujem. Neki Putinović. Ništa, ekipa, pozdravljam vas sve. Hvala što smo se eto danas družili, nadam se da ljudima nismo bili dosadni, da smo eto ovu emisiju napravili kako treba i da eto pravit ćemo još dosta tih emisija. Emisija je bila top. Smo imali tehničkih problema, jesu. Da, opet smo imali dobru gledanost, tako da smo bili zanimljivi, eto to mi je drago i da smo ljude ispoštovali. Snašli smo se i eto, radili smo tu prvu emisiju. Biće, nadam se, još ovih emisija i bit će ljudi koji će gledati ovo na neki svoj način. Da. Jednostavno. Na vama i ljudi, da li će nama da verujete ili tamo nekom drugom, odlučite sami. Vjerujte nama. Veliki pozdrav za vas dve i za ljude koji nas gledaju. Pozdrav. Pa ljubi. Se vidimo ljudi. Ajde, čao. Sve najlepše, čao, laku noć.